Dame i gospodo poslanici, nastavljamo dalje sa radom.Reč ima narodni poslanik Dubravka Filipovski. Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Uvaženi ministre, od konstituisanja parlamenta i vlade, ovo je prvi dan da ste vi ovde u ovom visokom domu i da raspravljamo uopšte o prosveti i obrazovanju kroz izmene i dopune zakona o visokom obrazovanju koje ste predložili. I s obzirom na moje profesionalno i radno iskustvo, mislim da je ovo dobra prilika i da mi koji ćemo danas diskutovati u ovoj raspravi kažemo nešto i uopšte o obrazovanju. Ja se sa ovog mesta usuđujem da kažem da se do sada u prosveti uglavnom koketiralo sa reformom prosvete, a da se malo uradilo. Možda zbog toga što u ovom resoru nisu bili prepoznati i angažovani ljudi iz zanatskog dela struke i zbog toga, po mom mišljenju, što su zanemarivana dva osnovna pedagoška alata, a to su metodika i didaktika. Šta nam to nedostaje u našem sistemu obrazovanja i prosveti? Po mom mišljenju, nedostaje nam integrisanje naših programa sa priznatim u svetu. Nedostaje nam prevazilazenje klasičnog i reproduktivnog sistema nastave i prelazak na funkcionalno znanje naših učenika, što smo mogli videti i na osnovu rezultata PISA testova iz 2012. godine, pa smo onda u Ministarstvu prosvete imali jedan administrativni i finansijski problem, pa nismo imali testiranje naših učenika u 2015. godini. Prema informacijama koje ja imam, taj problem je prevaziđen i očekuje nas testiranje naših učenika u 2018. godini, što će biti prilika na osnovu čijih rezultata ćemo imati ključne informacije u vezi nivoa funkcionalnog znanja naših učenika. Po mom mišljenju, mi imamo tri problema u našem obrazovanju i u prosveti. Prvi je što se ne primenjuju pozitivna svetska iskustva, drugi je što se ne ulaže mnogo u ljude u nastavi i što se primenjuju ustaljeni šabloni, a negativan rezultat je da se jako malo bavimo decom. Verujem da ćete se složiti sa mnom da je ključ u dobro postavljenom sistemu u kojem mora da postoji otvoreni dijalog i poverenje. Zato naš cilj treba da bude da nam deca iz škole izađu kao izgrađene ličnosti i da imaju odlična znanja. Zbog toga očekujem, uvaženi ministre, da ovaj problem o kojem govorim u Ministarstvu prosvete bude prepoznat, da bude tretiran odgovarajućim zakonskim rešenjima. I moram ovom prilikom da kažem da je moja poslanička grupa još u pretprošlom sazivu Ministarstvu prosvete predala jedan zakon o učiteljskim vežbaonicama sa ciljem da se pokrenu reforme u oblasti prosvete. Cilj tog zakona je bio da se, odnosno suština ovog zakona je kako da se obrazuju budući učitelji, jer oni moraju u stvari da prenesu znanje i da budu dobro obrazovani, ali o tome se, nažalost, nije raspravljalo i nije bitno koja je to poslanička grupa podnela. Bitno je da smo mi prepoznali taj problem, ali nismo dobili, nažalost, nikakav odgovor. Smatrali smo da to zakonsko rešenje može da bude samo kao osnova za obrazovanje, za bolje obrazovanje učitelja, odnosno nastavnika koji prenose znanje. Po mom mišljenju, reforma obrazovanja mora da promeni paradigmu znanja i ona počinje od predškolskih ustanova preko osnovnog obrazovanja, koji je osnovni temelj društva, pa do reformisanja kadrova koji u stvari treba da prenesu funkcionalno znanje. Podsetila bih vas i gledaoce i sve nas na ono što je rekao Čerčil kada je
počinjao drugi svetski rat i kada je na jednoj sednici vlade svoje članove vlade obavestio da Velika Britanija mora ući u rat, ali da nemaju dovoljno novca. Neko od prisutnih mu je rekao, pa uzmite od obrazovanja, a njegov odgovor je bio, pa šta ćemo onda da branimo? E, to je suština odgovornog odnosa prema obrazovanju. Obrazovanje je spor proces, ali jedini proces koji daje dalekosežne odgovore i sigurno društvo i sigurna ekonomija se gradi upravo na obrazovanju i do sada je bilo raznih izazova, ali pravog iskoraka još uvek, nažalost, ne. Ovo je moment kada, mislim da ste toga i vi svesni, više ne možemo da čekamo i kada je i premijer Vučić i u ekspozeu i pre nekoliko dana na sednici vlade u Nišu rekao da očekuje siguran rast bruto društvenog proizvoda u Srbiji. Sigurnog rasta bruto društvenog proizvoda na jedan duži rok ne može biti bez ulaganja u obrazovanje. To je jasno svima nama koji imamo bilo kakve veze sa pedagoškom strukom. Ono što je, po mom mišljenju, veoma važno, mi našem obrazovanju moramo da vratimo dostojanstvo, moramo da mu vratimo značaj. I to je nešto što mi, narodni poslanici i građani Srbije, očekuju od vas i vaših saradnika u narednom periodu, a nemate mnogo vremena, sa reformama se do sada mnogo kasnilo. Koren sigurnog i stabilnog društva je svakako obrazovanje. Zašto moramo da vratimo funkcionalno znanje? Zbog toga što smatram da će onda naši učenici i naši svršeni studenti biti operativni i moći će da konkurišu, da budu konkurenti na svim tržištima znanja, jer znanje je najveći resurs jednog naroda i koji naravno ne može niko da nam oduzme i sa kojim ćemo uvek sa bilo kojim problemom s kojim se suočimo upravo zbog dobro postavljenog sistema u obrazovanju moći da se izvučemo. I iz ove reforme koju ste i vi najavili treba da se izborimo i sa svim oblicima korupcije u prosveti. Takođe, treba da se reformiše visoko obrazovanje sa morem problematičnih diploma iza kojih ne stoji znanje. I ono što je po mom mišljenju takođe važno, moramo podizati vaspitnu ulogu škole. To je nešto što je naš generacijski problem nekoliko decenija unazad, jer moramo početi sa vaspitanjem naših generacija, da je u stvari najveće i najvažnije javno dobro država. Veoma cenim vaš prethodni minuli rad i vaše iskustvo kao direktora jedne državne škole i svo znanje i svo iskustvo koje ste posle primenili u svom privatnom poslu. Moram da vam kažem da i članovi Odbora za nauku i obrazovanje i mi, narodni poslanici, veoma pažljivo pratimo sve vaše izjave i izjave koje daju vaši saradnici u oblasti reforme obrazovanja. I slažem se sa vašim najavama da smo uhvatili negde poslednji korak kada je, sa evropskim zemljama kada je u pitanju dualno obrazovanje, da se mora uvesti informatika u škole i da i od ove jeseni nismo uveli taj predmet, samo što to nije postavljeno na pravi način, ali verujem da će i ovih godinu dana biti jedan dovoljan okvir da sagledate koji su problemi tehničke prirode, pre svega po školama, da bi sa nastavom informatike sledeće godine u septembru mesecu startovali mnogo pripremljeniji. I naravno, preduzetničko obrazovanje i vaspitanje, ovo je godina kada je i vlada Republike Srbije proglasila godinu preduzetništvom i moram da vam kažem da sam na početku prošlog mandata na neki način bila šokirana rezultatima Udruženja poslovnih žena Srbije koje su one sprovele nad uzorkom učenika osmog razreda koji su u tom istraživanju, preko 90% njih je u stvari istaklo da želi da radi u državnim strukturama. Kada sam došla ovde u ovaj visoki dom, imali smo sednicu na kojoj su bili svi članovi vlade i
prethodnom ministru Verbiću sam to pitanje postavila, kada se planira uvođenje preduzetničkog vaspitanja u naše škole. Citiraću vam njegov odgovor. Nisu nam potrebni novi predmeti, potrebni su nam novi sadržaj. Do današnjeg dana niti je bilo novih sadržaja u udžbenicima, niti ovog predmeta. Rekli ste u Prokuplju, koliko se ne varam juče, odnosno preključuje, da će u narednom periodu biti povećani kapaciteti školske uprave i inspekcije. Slažem se, samo tražim dopunu od vas na koji način i koji rok. Takođe, slažem se sa vama da roditelj treba uključiti u cilju povećanja vaspitne uloge škole, jer negde u školi se najbolje vide svi problemi sa kojim se suočava porodica. I tačno je da smo izgubili tu osnovnu nit u vaspitanju naše dece između roditelja, učenika i nastavnika. I svakako roditelje treba uključiti u vaspitne aktivnosti. Ne mogu, kao što ste rekli, da prolaze bez odgovornosti što se deca bahato ponašaju, što ne dolaze u školu. Ali vas pitam, takođe treba da daju i ocenu samih nastavnika, ali vas pitam da li je ministarstvo odredilo određene kriterijume na osnovu kojih će roditelji moći da ocenjuju nastavnike. Zašto vas to pitam? Zbog toga što se bojim određenih zloupotreba i od strane nekih roditelja i postavljam pitanje kako će, na primjer, roditelj da ocenjuje nastavnika fizike, znači po kom kriterijumu. Takođe, interesuje me šta planirate sa udžbenicima, šta planirate sa reformom gimnazija, da li se priprema novi zakon zakon o reformi gimnazija i moram ovom prilikom da vam kažem da ste, što se tiče strategije obrazovanja, po mom mišljenju dali jednu netačnu izjavu, rekli ste da je ona kod nas usvojena od pre 16 godina. Mi imamo strategiju obrazovanja koja je usvojena na vladi 25. oktobra 2012. godine i koja se sprovodi do 2020. godine. Možda možemo da kažemo da ona nije dobra i da se ona dobro ne sprovodi, ali da nemamo strategiju obrazovanja, to praktično nije tačno. I za kraj moram takođe da vam uputim jednu zamerku. Prosto mi je bilo nedopustivo da ste vi i vaši saradnici u predlogu ovog zakona izostavili doktorante i buduće studije, magistarskih studija sa ovim produženjem roka. Prosto je nedopustivo da ste takav propust imali. Naravno, moje kolege narodni poslanici su podneli amandman koji će to ispraviti i možda i bolje što ste na početku imali ovakvu vrstu greške da praktično svoje saradnike bolje kontrolišete. Na kraju želim da vam kažem da će uz ovaj amandman poslanička grupa Nove Srbije glasati za predložene izmene zakona. Želim takođe da vam kažem da ćete u ovom visokom domu imati podršku od nas, narodnih poslanika, za reforme u obrazovanju koje su nužne i za koje više ne možemo da čekamo, ali takođe morate biti sigurni da ćemo i mi u okviru naše kontrolne uloge kritikovati sve ono što ne budemo smatrali da je dobro, a dolazi od ministarstva. Hvala. Zahvaljujem. Da li još neko od predsednika, odnosno ovlašćenih predstavnika poslaničke grupa želi reč? Reč ima narodni poslanik Jasmina Nikolić. Zahvaljujem se. Uvažena Skupštino, poštovani predstavnici predlagača zakona, poštovani građani, dozvolite mi prvo da konstatujem činjenicu da je Vlada Republike Srbije predložila, a Skupština primila predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju 4. oktobra tekuće godine, to jest 4 dana nakon što su po sili važećeg zakona o visokom obrazovanju studenti svih nivoa studija upisanih po takozvanom starom planu izgubili pravo na to da studije i završe po starom planu. Dakle, svi studenti
svih nivoa studija, osim studenata integrisanih studija iz polja medicinskih nauka, kojima rok ističe na kraju školske 2016-2017. godine, izgubili su pravo. U tom smislu konstatujem da je predlagač zakasnio s ovim predlogom. Kako to znamo, dakle, član 123 stav 1, koji je predmet predloga zakona o izmenama i dopunama, kaže da studenti upisani na osnovne studije i na studije na višim školama do stupanja na snagu ovog zakona mogu završiti ove studije po započetom nastavnom planu i programu u uslovima i pravilima studija najkasnije do kraja školske 2015-2016. godine, odnosno do kraja 16-17. za studente integrisanih studija iz polja medicinskih nauka. Dakle, školska 2015-2016. godina završena je 30. septembra, a nova školska godina 2016-2017. počela je, ako je po zakonu i to po pravilu, 1. oktobra tekuće godine, dakle pre gotovo 20 dana. U tom smislu, dužnost mi je da konstatujem da pravne pretpostavke za blagovremenu primenu predloženih rešenja nisu obezbeđene, jer je rok istekao. Ujedno skrećem pažnju poslanicima, građanima kao i predlagaču na to da se u 6. tački obrazloženja, tamo gde se govori o potrebi da se zakon objavi pre isteka roka od 8 dana u službenom glasniku, navodi nepotpuna odredba zakona. Kaže se da su razlozi zbog kojih se predlaže da zakon stupi na snagu pre 8. dana od dana objavljivanja u službenom glasniku u činjenici da prema ovom zakonu visokoškolska ustanova organizuje i izvodi studiju u toku školske godine koja, citiram, po pravilu počinje u oktobru. Ono što moramo znati jeste da školska godina po pravilu počinje 1. oktobra, dakle ne u oktobru. I pretpostavljam da je propust nenameran, s tim što bih zamolila predstavnike predlagača da svakako propust obrazlože, da bi se otklonila svaka sumnja u to da je do propusta došlo iz nekog drugog razloga, jer ovo je zakon, očigledno je sad već zakon sa povratnim dejstvom i vrlo je važno da razumemo zašto je zakon došao sa zakašnjenjem. Dakle, rok je istekao, vlada je zakasnila, blagovremena primena predloženih rešenja nije moguća, šta više, studenti su praktično izgubivši pravo da završe studije po starom na kraju školske 2016-2017. godine, izgubili i status studenta. Dakle, morali bi ponovo da ga steknu. Što se tiče povratnog dejstva zakona koji sam spomenula, pošto smatram da ga ima, članom 197 Ustava Republike Srbije izričito je zabranjeno povratno dejstvo zakona. Izuzetno, samo pojedine odredbe zakona mogu imati povratno dejstvo ako to nalaže opšti interes utvrđen pri donošenju zakona. Ovaj zakon, ako bude usvojen, stupiće na snagu nakon što su studenti već izgubili zakonsko pravo da završe studije po starom, odnosno nakon što je školska godina već počela. Konstatujem da ovako kasno predložen zakon sadrži odredbe s povratnim dejstvom, najmanje jedno, ako ne i sve, za koje nije utvrđen opšti interes koji bi zahtevao povratno dejstvo, dakle u samom obrazloženju nije utvrđen opšti interes, kao što nije ni predloženo povratno dejstvo zakona, trebalo bi razmisliti o tome da se eventualno to uradi. I šta više, budući da dolazi sa tim zakašnjenjem, on nanosi onda štetu o kojoj ću govoriti nešto kasnije. Dakle, kako je predlagač zakon predložio, Skupština primila, nakon isteka roka, bilo je potrebno postupiti u skladu sa Poslovnikom Narodne skupštine Republike Srbije, član 151, stav 2, tačka 5, i navesti da se predlaže povratno dejstvo kao i opšti interes zbog kojeg se predlaže povratno dejstvo. Konstatujem da je predlagač to propustio da uradi i postavljam pitanje predlagaču da li ste eventualno razmišljali o tome da je ovakav zakon potencijalno protivustavan i da bi, ako bi se usvojio, mogao dovesti do pokretanja inicijativa za ocenu ustavnosti i zakonitosti. Ja moram da kažem, mi ćemo ovaj zakon podržati pod uslovom da se on uvede u okvire ustavnog. Mi smo neki amandman u vezi s tim predložili, imaćemo priliku onda da o tome i diskutujemo kada dođe rasprava u pojedinostima. Što se tiče neopravdanosti hitnog postupka, dakle, dozvolite mi sada da konstatujem da vlada predlaže Skupštini da u skladu sa članom 167 Poslovnika ovaj zakon usvoji
po hitnom postupku. Da bi zakon bio usvojen po hitnom postupku, to zaista moramo znati kao poslanici, jeste da moraju biti ispunjene dve pretpostavke hitnosti, od kojih je jedna da je pitanje ili odnos koji se uređuje nastao usled okolnosti koje nisu mogle da se predvide. A zatim, ako bi nedonošenje zakona po hitnom postupku moglo da prouzrokuje štetne posledice po život i rad, život i zdravlje ljudi, a zatim bezbednost zemlje, rad organa i organizacija, kao i rad ispunjenja međunarodnih obaveza itd. Dakle, radi se o veoma važnim pitanjima, dakle, ugroženosti prava na život i rad ili rad organizacija. U slučaju ovog zakona, ja zaista smatram da pretpostavke hitnosti nisu ispunjene i sad ću to obrazložiti. Okolnosti su svakako mogle da se predvide. Mislim da tu sumnje nema nikakve. Produženje roka za završetak studija do sada je usvojeno 4 puta u zakonima o izmenama i dopunama Zakona o visokom obrazovanju. Inicijalni rok iz 2005. godine, da se studije moraju završiti najduže za 2 godine po isteku redovnog trajanja studija, koji je ovde više puta spominjan, promenjen je prvo 2008. godine do kraja 2011. 12. Zatim 2010. godine do kraja 2013. 14. pa 2012. godine do kraja 2015. 16. godine. Dakle, svaki put na 2 godine u vrlo pravilnom ritmu i bilo je sasvim zaočekivati da će se to isto dogoditi i ove školske godine, budući da se umeđu vremenu nije dogodilo ništa što bi ovo predupredilo. Pravilnost je sasvim možljiva. U tom smislu, okolnosti su mogle da se predvide i to nije razlog za donošenje zakona po hitnom postupku. Zamolila bih predlagača da obrazloži eventualnu neku hitnu okolnost koju smo imali, a da je nismo mogli predvideti. Nismo je čuli u prethodnom obrazloženju, možda postoji, tako da ne bi bilo loše da čujemo to obrazloženje, kako bi poslanici mogli da se ispravno odrede prema zakonu. Napominjem da se u svim prethodnim slučajevima takođe radilo o blagovremenim izmenama. Dakle, ovo je prvi put da izmena nije blagovremena. Zanemarit ću 2008. godinu, pošto tamo rok nije bio vezan za kraj školske godine, već za 7 godina od početka trajanja studija. Dakle, vrlo individualno prema pojedinačnim studentima. Dakle, nije bio fiksan rok. Dakle, ovo je prvi put da se kasni sa predlogom zakona. Godine 2010. Usvojen je 30. juna. Godine 2012. usvojene 28. septembra, godine 2014. usvojene 19. septembra i mislim upravo zbog ovoga da bi bilo jako važno objasniti da li su postojale neke zaista apsolutno nepredvidive okolnosti koje su dovele do toga da ovo mora ovako da se uradi i koje bi sada poslanicima mogle otkloniti sumnju da se ne radi zapravo o kašnjenju usled neke vrste nehata ili o nekoj ad hoc intervenciji koja rešava problem na eventualno pogrešan način. Dakle, moguće je pak da ono što nije moglo da se predvidi, pošto govorim o nepredvidivosti, jeste promena odluke prethodne vlade i sadašnje vlade u pogledu toga da li će se rok produžiti. Naime, prethodna vlada je, kao i nadležna tela, uključujem Nacionalni savet za visoko obrazovanje, da tako kažem, postavila očekivanja i studentima i organizacijama da rok neće biti produžen. Ta očekivanja su ispunjena. Rok nije produžen 30. septembra, odnosno 1. oktobra, kada je počela nova školska godina. I praktično ovim zakonom, ovim predlogom zakona, mi sada, moram tako da kažem, izneveravamo očekivanja i verujem da su očekivanja koja su se potvrdila dovela i do nekakvih ponašanja o kojima ću govoriti kad budem govorila o štetnim posledicama. Dakle, pitanje je takođe, dakle, zašto predlog zakona nije urađen blagovremeno, koji hitni razlozi su opredelili ovu vladu da tako postupi. Što se tiče štetnih posledica, druga pretpostavka hitnosti, takođe je upitna, pre svega iz obrazloženja, nije jasno koje će štetne posledice prouzrokovati nedonošenje zahteva. Jer nema adekvatne analize štetnih posledica. Mi prosto ne znamo koje su te štetne posledice, ne možemo ih pretvoriti ni u kakav merljiv pokazatelj koji bi nam rekao šta je to i kolika je to šteta i kome je ta šteta onda naneta. A to je moralo da se uradi, ponavljam, po poslovniku Narodne skupštine Republike Srbije, član 151. Dakle, kada predlagač predlaže zakon, pogotovo ako je on po hitnom postupku, onda mora obrazložiti i štetne
okolnosti koje nastaju usled nestupanja. Međutim, šta imamo dalje ovde? Dakle, štetne posledice, iako nisu obrazložene i pod pretpostavkom da ih zaista ima, ja ne znam da li ih ima, mi moramo videti analizom ima li ih, one su svakako već nastale. Jer član 123 stav 1 nije blagovremeno izmenjen. Tako da ne stoji ono što je u obrazloženju predlagač naveo da je važno, izmeniti odredbe koje su predmet izmena pre nego što počne školska godina. Dakle, ona je počela, ovo više nema važnost. Dakle, u tom smislu moje pitanje predlagaču glasi koje su štetne posledice uočene, kada su one uočene, ovo se naravno nadovezuje na temu hitnosti, dakle, da li su one uočene u nekom poslednjem trenutku koji je onda vas prosto opredelio za to da predložite ovaj zakon sa probijenim rokom. Šta više, donošenje zakona s povratnim dejstvom potencijalno će doneti još štetnih posledica, koje bi se morale utvrditi analizom i za koje bi se morala predvideti sanacija, čekajući da se reši pitanje roka. I studenti i visokoškolske ustanovi, danas smo imali priliku to da čujemo, razvili su nekoliko strategija da preduprede posledice neproduženja roka, ali se sad postavlja pitanje, pošto će rok očekivano biti produžen, jesu li napravili strategije za saniranje posledica preduzetih radnji nastalih usled toga što su mislili da rok neće biti produžen. Vrlo konkretnu stvar pitam, dakle, neki studenti su se već upisali na studije po novom, šta će biti sa tim studentima? Hoće li ti studenti sada da se vrate na studije po starom? Verovatno ćemo produžiti i rok magistrima i doktorima, to je studentima magistarskih i doktorskih studija, i onda moje pitanje glasi šta ćemo raditi sa studentima doktorskih studija koji su mogli da nastave da završe po starom, ali su onda u strahu da će isteći rok zapravo otišli i upisali studije po novom i prebacili se na nove studijske programe po Bolonji. Kako će sada funkcionisati sistem i rad organizacije koja te studente treba da drži u sistemu i kao studente po novom i kao studente po starom, ili da razvije neki mehanizam, neki akt, neko rešenje kojima će te studente onda vratiti na studije po starom ili zadržati na studijama po novom. Da ne širim, takvih primera ima mnogo, verovatno ima i dosta diskriminacije. Ima puno dovijanja visokoškolskih ustanova. Znam da je Univerzitet u Beogradu nešto radio. Danas smo čuli da je bio nekakav predlog da se radi po... nisam to videla svojim očima, tako da ne mogu da kažem detaljno o čemu se radi, ali sam sigurna da su ustanove probale da rad učine efikasnim tako što će se pripremiti za eventualno probijanje roka. Dakle, moje pitanje glasi kako će se sanirati ove štetne posledice nastale i probijanjem roka s jedne strane, a zatim i implementacijom rešenja u probijenom roku kad se zakon donese sa zakašnjenjem. Nadam se da sam bila dovoljno jasna. Što se analiza tiče, za koju je predlagač dužan da je dostavi Narodnoj skupštini Republike Srbije, dakle, u članu 151 poslovnika stav 2 tačka 2 kaže se da je prilikom navođenja razloga za donošenje propisa posebno važno navesti analizu sadašnjeg stanja. Znamo da je nemamo. Ja moram da konstatujem, dakle, da je analiza u potpunosti izostala, te bih zamolila predlagača da poslanicima predoči vrstu eventualne obavljanje analize, mada jeste ministar to i na početku rekao, ali bih volela da možete se ponovo osvrnete na to. Dakle, o kom se broju studenta radi? Važno je da znamo. Kakva je njihova struktura? Dakle, znamo li, da li se radi pretežno apsolventima, koji godina su oni upisali studije, da li je to ono do 2002. godine kada je stupio na snagu zakon univerzitetu ili pre toga, i uopšte u koji su situaciji studenti koji su upisali iza 2002. godine, jer se oni, znamo, pojavljuju na ispitima i na drugoj, na trećoj, na četvrtoj godini studija, naravno ne slušaju nastavu na tim predmetima. Da li visokoškolske ustanove izvode nastavu? Mi ne znamo da li neki možda izvode, možda ne izvode. Da li su sve zainteresovane strane imale priliku da se izjasne? Ovo mi je jako važno. Dakle, da li su sve zainteresovane strane, mislim na visokoškolske ustanove i studente, studenti jesu, ali visokoškolske ustanove, imale priliku da se izjasne o propisu i koje će se mere tokom primene propisa preduzeti u dogovoru sa njima?
Da li je odluka da se magistarske i doktorske studije zasnovane, da li je zasnovan objektivne analize? Čuli smo objašnjenje. Jasno je da Nacionalni savet doneo takvu odluku. Mi smo takođe podneli amandman da se magistarske i doktorske studije uključe zajedno u produženje roka sa studentima osnovnih studija. Ono što nam je važno, recimo, da čujemo argumente Nacionalnog saveta pod pretpostavkom da ih znate, dakle, zašto su studenti magistarskih i doktorskih studija isključeni, jer svaki put kad se produžavao rok studentima osnovnih studija, produžen je i studentima magistarskih studija. Ja ću kasnije govoriti o tom amandmanu. Ono što moram da kažem jeste, moramo biti jako oprezni ovde, jer postoji još dva člana zakona. Jedan je samostalni član 32 zakona o izmenama i dopunama iz 2010. godine, koji produžava rok magistrima koji su magistrirali po starom zakonu i koji je u koliziji sa članom 128 važećeg zakona koji kaže da student koji je magistrirao pre donošenja novog zakona mora da završi doktorski studij u roku od 7 godina. Dakle, moramo obratiti pažnju na to i o tome ću govoriti kad budem govorila u amandmanu. Konačno pitanje glasi, pretpostavljam da je odgovor inercija, zašto je rok produžen za još 2 godine? Dakle, zašto nije produžen za godinu dana, zašto nije produžen za 3, 4 i tako dalje. Finansiranje iz budžeta, imala bih nekoliko pitanja u vezi sa ovim, pošto je izostala analiza efekata propisa u pogledu toga da li su pozitivne posljedice donošenja propisa takve da opravdavaju troškove koje će on stvoriti, imam pitanje u vezi sa članom 2 predloga zakona. Kaže se da se za studente upisane u prvu godinu osnovnih studija, zaključko sa upisom u 2013-14, utvrđuje pravo da, citiram, da se finansiraju iz budžeta najduže godinu dana po isteku redovnog trajanja studija. Zatim se kaže da je pravo finansiranja iz budžeta, opet citiram, ne zahteva dodatna sredstva u budžetu Republike Srbije. Ja bih sad zamolila takođe, dakle, predlagača da objasni kako je moguće da se neko finansira iz budžeta, a da to ne zahteva dodatna sredstva u budžetu, jer onda ili je to finansiranje niko ne plaća, ili to onda neke troškove pokriva, da li su to studenti, da li su to visokoškolske ustanove iz sopstvenih prihoda i na kraju krajeva da li i kako to utiče na kvalitet, jer se može dogoditi da ovom odredbom jedan profesor pokrije rad više studenata. Što se tiče člana 3, a odnosi se na pravo finansiranja iz budžeta za studente koji su stekli 48 bodova, u predlogu zakona obrazlaže se da su troškovi 22 milijarde dinara, odnosno 190 miliona evra. Zamolila bih predlagača da obrazloži opravdanost troška i njegove efekte. I u pitanju je, da, svakako se slažemo s tim, veliki trošak. Poređenja radi, evo danas smo ispomenuli tu bolnu tačku svih nas, jeste da smo penzionerima uzeli 180 miliona evra, a evo ovde ćemo potrošiti 190 miliona evra bez praktično ikakve analize efekta. Ustavom Republike Srbije. Republika Srbije uređuje i obezbeđuje sistem u raznim oblastima, pa i u oblasti obrazovanja. Donošenje zakona po hitnom postupku, i to nakon što je rok prošao, uz relativizaciju datuma i bez analize potreba i opcija rešenja i tako godinama, sigurno ne vodi uređenju i obezbeđenju sistema, i moram da naglasim da su pritom studenti za to najmanje odgovorni. Hvala. Ostavit ću vreme za kasnije. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Žarko Obradović. Kolega Obradoviću, izvucite karticu pa pokušajte ponovo. Izvolite. Hvala, gospodine ministre, poštovani predsedavajući, poštovane koleginice i kolege. Želim pre svega da na samom početku ovog izlaganja o izmenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju da kažem da će naša poslanička grupa, grupa Socijalističke partije Srbije, podržati izmene i dopune zakona o visokom obrazovanju, i smatramo da je vlada, odnosno resorno ministarstvo, napravila jedan logičan potez, dala je mogućnost studentima koji do sada nisu završili osnovne studije da u određenom roku, a izmenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju je predviđeno sledeće dve školske godine, a za studente integrisanih studija još jedna školska godina, da završe započete studije. Na taj način vlada postiže jedan cilj, suštinski ti studenti koji do sada nisu to učinili imaće mogućnost da steknu novo znanje i novu stručnu kvalifikaciju koja će im pomoći
bilo za napredovanje u poslu, bilo da zadrže postojeći posao. U svakom slučaju, vlada čini ono što je logično, pomaže ljudima da steknu obrazovanje, a i suštinski sa stanovišta visokog obrazovanja je dobro da se poveća broj ljudi sa visokim obrazovanjem. Mi smo kao poslanička grupa Socijalističke partije Srbije podneli amandman kojim smo želeli da preciznije uredimo ovaj član zakona, ne samo vezan za studente magistarskih i doktorskih studija, pošto vidim da su to podnele sve poslaničke grupe i nadam se naravno da će ministarstvo prihvatiti te amandmane, da smo želeli da uredimo i ovaj član na jedan po nama konkretniji način, ali suština jeste da se sa ovim zakonom i amandmanima koji se nadam se da će biti prihvaćeni da mogućnosti studentima magistarskih i doktorskih studija da i oni završe započete studije. Ono što je dobro i što je ministar pomenuo u svom izlaganju jeste da je Nacionalni savjet za visoko obrazovanje dao svoje mišljenje, jer ako pogledate odredbe zakona o visokom obrazovanju koje govore o nadležnostima Nacionalnog savjeta za visoko obrazovanje, on daje mišljenje o propisima koje se odnose na visoko obrazovanje i ima svoje mesto i ulogu vezano za upisnu politiku i za sistem visokog obrazovanja i dobro je da imamo mišljenje Nacionalnog savjeta. Ovo govorim iz jednog prostog razloga što ostale odredbe ovog zakona koje se odnose na broj studenata nisu bile predmet razmatranja, bar nismo čuli za ovu konkretnu stvar, za broj bodova, ali je važno zbog javnosti pomenuti nešto što se danas u razgovoru, bar od većine kolega narodnih poslanika, nekako ostavlja po strani. Jeste da je mišljenje akademske zajednice u prilog izmene i dopune zakona o visokom obrazovanju. Kad je reč o drugom delu ovog zakona, to je o studentima koji su postigli 48 bodova kao dovoljan broj bodova za upis za naredne godine, moram da kažem i tu jednu stvar koja bi trebala da bude nauk za sve nas. Naime, često smo danas u raspravi, mi ili kolege narodni poslanici koji su učestvovali u raspravi, nezasluženo na leđa ministra i vlade postavili pitanje zašto je ovo ovako, zašto nije onako, zašto je urađeno ovo, zašto je ono, a zaboravlja se da za današnju raspravu, ako bi stvarno želeli da bude, kako je rekao i kolega Komlenski, depolitizowana i da bude celovita i da nema političkih primesa, nedostaju nam i studenti i nedostaju nam nastavnici. Da imamo i njih ovde, onda bi mogli da ovu priču, da kažem, otvorimo do kraja i da vidimo zašto neke stvari još uvek nismo rešili ili zašto ponavljamo, ako hoćete, i ponavljamo gradivo. Ovo govorim iz razloga što sam kao resorni ministar tri puta menjao zakon o visokom obrazovanju i 2008. i 2010. i 2012. godine. I 2008. godine smo konstatovali, kad kažem konstatovali, ne mislim na nas iz ministarstva, tada kao čovjek koji je vodio ministarstvo, nego cela akademska zajednica i KONUS, konferencije državnih privatnih univerziteta i sve studentske organizacije, znači i svi univerziteti i studentske organizacije su se složili da smo ciljevi koje smo kao država postavili u zakonu o visokom obrazovanju iz 2005. godine, koji je počeo da se primenjuje 2006. godine, bili nerealni, da smo dosta toga, da kažem, ugradili u zakon, ne vodeći računa da li možemo ostvariti i da se 2008. godine pokazalo da u septembarskom ispitnom roku da je stepen prolaznosti studenta bio 20 do 30% na univerzitetima u Srbiji i da smo morali izmeniti zakon o visokom obrazovanju, smanjiti broj bodova potrebno za upis studenta i tada smo postigli suštinski dva cilja i pomogli većem broju studenta da upišu narednu godinu, ali i pomogli visokoobrazovnim institucijama da imaju finansijska sredstva potrebna za rad. Malo ljudi zna da su sredstva koje se obezbeđuju od strane ministarstva za fakultete i visoke škole strukovnih studija vrednija od novca, u smislu veća od novca koje se obezbeđuju preko samofinansirajućih studenata i da je naravno za svaki fakultet itekako važno da se unutar kvote koju država odobri za upis studenata, da se svi oni studenti upišu i da država, da kažem, redovno isplaćuje to novac za finansiranje studenata. Podaci iz nekih godina pre, a ne verujem da se išta promenilo, govore da preko 52%, 53% studenata na državnim univerzitetima i visokim školama strukovnih studija se finansira, odnosno studira o trošku države ili uz pomoć države.
I to je nešto o čemu treba voditi računa. Naravno, jedan podatak na koji me podsjetio jedan kolega danas u raspravi, kada uzmemo strukturu našeg budžeta, mi imamo nepovoljnu strukturu budžeta vezano za troškove, odnosno za rad Ministarstva prosvete. Ako 95-96% sredstava ide za plate zaposlenih u sistemu obrazovanja, a svega 5% za sve ostalo, ili 4 ili 6, svejedno, ali to je jako mala suma u odnosu na ono što bi sve trebalo finansirati, onda se postavlja kao i limitirajući faktor i visina sredstava potrebna za rad visokoškolskih ustanova. I zato su i neke kolege i pomenuli danas potrebu da, ako je moguće, da se pomogne i univerzitetima vezano za određene troškove, ali moram vam reći da to nije samo stvar ministarstva, to je stvar i lokalne samouprave, jer i pojedini gradovi i opštine Srbije su pomogle pojedinim fakultetima vezano za cene komunalnih usluga ili slično, sve ono što je deo troškova za rad određenog fakulteta i univerziteta, i sa tog stanovišta treba videti da li vlada može da preporuči lokalnim samoupravama, s obzirom da je oni kubure sa novcem, no to je generalno problem cele Srbije, da li oni mogu pomoći da se još neki problem reši. I sad vraćam se na 2008. godinu, tada smo imali apsolutno saglasnost cele akademske zajednice, kao i 2010. kao i 2012. godine. Posjetio sam se danas na odredbe tih zakona, mi smo tada bili predvideli da 2015. 16. a sad smo već ušli u 16. 17. da na 15. 16. bude zadnja godina kada će, da kažem, određen broj bodova važiti kao osnov za upis naredne godine, i da tada već 2015. 16. godine 60 bodova bude, da kažem, onaj početak i kraj uslova za upis nove godine. Jer smo očekivali svi u akademskoj zajednici da se određene stvari dese i u samoj akademskoj zajednici. Jer jedna je stvar šta mi govorimo o univerzitetima i fakultetima, a druga je stvar kako se unutar samih tih visokoškolskih institucija, da kažem, vrši izmena studijskih programa, kako se izvodi nastava, u kojoj meri studenti učestvuju u izvođenju nastave, u kojoj meri studenti učestvuju zajedno s profesorima u proveri njihovog znanja, na koji se način vrši ta promena znanja, kako su kvaliteta udžbenici, sve ono što je deo autonomnosti visokoškolske institucije. To je nešto što stoji, da kažem, kao pitanje na koje treba dati odgovor, ali nismo mi, narodni poslanici ove skupštine, kompetentni da damo odgovor na to pitanje. To treba da kažu sami fakulteti i univerziteti na konosu, i da budu pošteni jedni prema drugima i da kažu gde stvari ne idu. Ako stvarno zbog jednog studenta, zbog jednog profesora, kolege, 900 studenta ne može da položi jedan ispit, onda nije problem u studentima, pre će biti da je reč o problemu koji postoji u kolegi koji izvodi taj predmet, kakav je sistemski pristup rešavanju tog predmeta, zašto mi godinama produžavamo ovih 48 bodova, da li to produžavanje visine broja bodova govori o kvalitetu našeg visokog obrazovanja, ne, ali može da utiče. Ovo govorim zato što naše visoko obrazovanje je veoma kvalitetno, i ja se pridružujem onim narodnim poslanicima koji su danas ovde govorili o potrebi da o našem visokom obrazovanju i o našem obrazovanju generalno govorimo sa pozitivnim tonovima, uprkos svemu onome što postoji u sistemu što se može kvalifikovati kao negativno. Jer kad pogledate, izvinite kolege narodni poslanici, naše visoko obrazovanje i naša nauka jeste nešto ili jesu nešto što ipak pored sporta služi na čast našoj republici i s čime možemo da budemo ponosni. Ako pogledate, Beogradski univerzitet je ove godine među 23.000 univerziteta, između oko 250. mesta, 2012. je bio između 400 i 500 mesta, 2013. je ušao u kategoriju, postigao je još bolji rezultat. Ovo govorim zato što među tolikim brojem univerziteta, kada naš Beogradski univerzitet je tako rangiran, to ipak govori o kvalitetu visokog obrazovanja. Ali nije samo Beogradski, tu je i Novosadski univerzitet, tu je i univerzitet u Kragujevcu, u Nišu. Znači, imamo mi čime da se, da kažem, pohvalimo. Drugo je pitanje na koje ne može da odgovori ovo ministarstvo, niti čak ni vlada, jeste da li možemo da obezbedimo za sve studente koji završe studije, da li možemo i kako da obezbedimo posao. I zato su bitne izmene koje će se vršiti u celom sistemu obrazovanja, ali ne samo obrazovanja, nego i u celom društvu.
Ali da završimo ovu priču o studentima i o 48 bodova. Dobro je što je ministarstvo usvojilo ovu odluku, ali gospodine ministre, iz nekog iskustva koje imam, a verujte mi da je bogato, mislim da će se ovo pitanje moći rešiti samo novim zakonom o visokom obrazovanju i uz, da kažem opet, potrebu da se čuje mišljenje cele akademske zajednice, da se ne bi onda ministarstvo ili Nacionalno savjetu za visoko obrazovanje propisivalo da je preduzelo odgovarajući korak da, ili da nisu čuli studente, jer je veoma važno. Zašto? Ministri su, kao i vlade, prolazna kategorija, studenti neki završavaju, neki ne završavaju, ali studentske organizacije u svakom ciklusu žele da, braneći prava studenta, da postignu određene ciljeve. I zato mi, ne vodeći računa ponekad o uzrocima, mi prihvatamo određena rešenja, ali se mora reći da je ministarstvo neko ko u ovom slučaju služi studentima, služi fakultetima, služi Nacionalnom savetu, jer struktura odlučivanja u visokom obrazovanju je takva da pored ministarstva postoji Nacionalni savet za visoko obrazovanje, postoji KONUS i sistem je tako napravljen da je logično da ministarstvo na osnovu mišljenja ovih institucija pre koje vode računa o visokom obrazovanju preduzme odgovarajuće korake. Znači, to je jedno rešenje koje je postojalo i u godinama pre, ali nismo, nažalost, do kraja nikad dobili pitanje zašto u nekim visokoškolskim institucijama nije napravljen onaj kvalitativni korak napred ka podizanju nivoa obrazovanja. A da kvalitet postoji, ne govori samo rangiranje naših univerziteta unutar određenih različitih, da kažem, sistema provere kvaliteta visokoškolskih institucija, nego i rezultati koji postižu studenti. Od 2011. 12. godine, evo, juče smo u politici, čini mi se, imali priliku da pročitamo o studentima arhitektonskog fakulteta, čiji je jedan projekat uvršten među 28 najboljih koji će, valjda, za dve godine imati mogućnost da se praktično realizuje. I 2011. godine i 2016. godine studenti Fakulteta organizacijih nauka su osvojili prvo mesto u svetu rešavanje metode studija slučaja. Studenti arhitektonskog fakulteta takođe na određenom takmičenju u Briselu, Berlinu 2011. godine, u Briselu sa sistemom napajanja mobilnih telefona sa određenom energijom. Znači, puno je tih inovacija, ili studenti Mašinskog fakulteta sa modelom Formule 1, što govori da imamo kvalitet, ali je potrebno taj kvalitet pretočiti, da kažem, i u studijske programe i naravno te inovacije koje se postižu da budu deo naše proizvodnje i da unaprede kvalitet života građana Republike Srbije. I sad se tu, gospodine ministre, postavlja jedno pitanje koje se, ili mar danas nismo čuli ni jedno, da kažem, neki ponuđeni odgovor, pa ću se evo ja usuditi da uđem i u tu sferu, a pozivam vas i ostale kolege poslanike da i obrate pažnju na taj detalj. Obrazovanje, koliko god bilo kvalitetno, ne može biti onako kvalitetno i potrebno državi ukoliko nema podršku privrede. I ukoliko privreda ne daje svoje impute, ne predlaže visokom obrazovanju ili ostalim nivoima obrazovanja sve ono što je potrebno privredi. Ovo govorim iz razloga što 2009. godine mi smo imali jednu međunarodnu konferenciju sa Svetskom bankom i tada je nama bilo rečeno da u svetu, u zemljama u tranziciji nije moguće napraviti obrazovni sistem koji bi mogao odgovoriti na potrebe tržišta rada jer se ne zna tačno šta je tržište rada u zemljama u tranziciji. To je toliko logično da mislim da ne treba mnogo dokazivati. Postavlja se pitanje zašto naša privreda u kakvom god da je stanje, a užasno je stanje nakon svih onih stvari koje smo imali sa pogrešnom privatizacijom i sa svetskom ekonomskom krizom, zašto ne daje veću podršku, pa ako hoćete i financijski, jer vlada Mađarske, čini mi se, imala je pre nekoliko godina jedno rešenje da se od ukupnog prihoda preduzeća odvaja 1% za inovacije u oblasti obrazovanja, odnosno primjenu tih inovacija kasnije u proizvodnju. Znači, napravi se sprega. Mi smo izgubili davno vezu, ili bar u velikoj meri je izgubljena ta veza između visokog obrazovanja i privrede. Posljedice tome nije samo razbijeni raspad Jugoslavije i bombardovanje 99. godine i privatizacija. Mnogo je razloga. Ponovo uspostaviti tu vezu nije uopšte jednostavno i to je nešto na čemu treba apsolutno raditi u godinama koje dolaze. Ja sam vrlo svesno pomenuo i ovaj detalj zato što i predsjednik vlade Vučić i ministar su govorili o potrebama promene i u srednjem obrazovanju. Naravno da je i to potrebno, jer bez kvalitetnog srednjeg obrazovanja
i taj nivo obrazovanja treba da, taj nivo obrazovanja treba da proizvede stručne ljude koji će biti potrebni privredi Srbije, ali i tu nam je potrebno takođe saradnja sa privredom. Ovo govorim zato što znam da tržište rada i privredne komore daju tokom godine predloge za otvaranje novih profila, ali neko treba da preuzme i odgovornost kada se neki novi profil primeni u obrazovanju, šta se dešava sa tim đacima u određenom vremenskom roku. Znači, sve ima svoje za i protiv. Gospodine ministre, neko je pomenuo danas da smo 2012. godine napravili strategiju obrazovanja. Ja vas molim kolegijalno, ne kao član vladajuće koalicije, nego kolegijalno, pogledajte taj dokument, da to su radili kompetentni ljudi. I ako nešto ne valja, onda promenite, nek ne se napravi bolje. A ako valja, pokušajte da primenite. A ako ima otpor u primeni, onda uperite prstom u ono ko treba, da nam kažete ko sprečava promene u sistemu obrazovanja, jer promene su nužne, one se ne mogu desiti preko noći, nijedna reforma ne podrazumeva, sad kažete, sad sam počeo reforme i završit ću 1. januara, to je jedan dugoročan proces, ali u svakom slučaju budućnost Srbije zahteva da imamo kvalitetno visoko obrazovanje. Ako smo mogli da postanemo deo evropskog sistema visokog obrazovanja, gde postoji 47 zemalja i da damo mogućnost našim studentima, nastavnicima, nastavnom osoblju da svoje znanje i sposobnosti, da kažem, u različitim delovima ove Evrope može da promoviše i da nastavi studije, onda nema razloga da i kod nas ne kažemo ako neke stvari ne valjaju, zašto ne valjaju. Ovo govorim zato što ta strategija obrazovanja podrazumeva više stvari na svim nivoima obrazovanja i na nivou preškolskog i osnovnog i srednjeg visokog obrazovanja i jednostavno mislim da je reč o kvalitetnom dokumentu koji može da se primeni, doneti akcioni plan i ima puno razloga sa svim onim što vlada čini u oblasti ekonomije i u oblasti, ako hoćete, i zakonodavstva i stvaranje uslova za brže i bolje zapošljavanje i za mogućnost da strane kompanije dođu na prostor Srbije, da i taj sektor, da kažem, stavimo u funkciju razvoja Srbije. Ali moram ovde pomenuti još jednu stvar koja se malo često se prenebregava. Naš sistem obrazovanja ne služi samo za potrebe tržišta rada i nije samo za proizvodnju. Znate, poštovane koleginice i kolege, onaj ko završi naš sistem obrazovanja, među njima se nalazi neki budući Meša Selimović ili Ivo Andrić ili Nadežda Petrović ili slično, ili neki budući pronalazač. Neće sve biti samo stvar potrebe proizvodnje. Znači, visoko obrazovanje i sistem obrazovanja generalno mora da ima svoj kvalitet jer je potreban zemlji i to različite vrste kadrova. I znate kako, ta stvar se vrlo prosto rešava. Neće u strukturi studenata na visokoškolskim institucijama, bar u proteklih nekoliko godina, 83-84% studenata su bili studenti državnih fakulteta i državnih visokih škola strukovnih studija. 16-17% je bilo na privatnim fakultetima i univerzitetima, bez obzira na broj tih univerziteta ili fakulteta. I ima još jedna stvar koja je važna. Svi ti studenti koji upisuju određeni fakultet su punoletni ljudi i sami odlučuju šta će upisati. Osnovna je stvar da država svojom strategijom i vlada svojom politikom i, da kažem, projekcijom budućnosti kaže šta je potrebno Srbiji. A vaš je zadatak sa kolegama iz ministarstva da nađete odgovarajuća rešenja. Znači, neće vam uopšte biti lako. Vidjet ćete što više budete vremena proveli na toj stolici, sve će biti teže i teže, ali vam dajem jedan kolegijalni savjet. Uvek tražite mišljenje akademske zajednice. Zašto? Ne da bi sačuvali sebe, kolega Obradović. Završavam. Ne da bi sačuvali sebe, nego da bi se znalo i u javnosti šta akademska zajednica misli o određenom pitanju. Da to ne bude samo stvar ministarstva i vas lično, jer kada je nešto dobro, onda su svi zaslužili, a kada nešto ne valja, onda je samo ministar odgovoran. Dobro je što ste čuli mišljenje i savjet i predlog Nacionalnog savjeta za visoko obrazovanje. Uradili ste dobru stvar za jedan broj ljudi koji će moći i da upišu u fakultet i da završe studije i osnovne, i ako usvojite ove amandmane, nadam se i magistarske i doktorske. I naša grupa vam daje podršku u tome. Hvala vam.
Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Vladimir Orlić. Izvolite. Hvala, gospodine predsedavajući. Dame i gospodo, na samom početku želim da napomenem da poslanička grupa Srpske napredne stranke podržava predlog zakona o kom raspravljamo danas. To je prva napomena za sve ovde, ali i za zainteresovanu javnost koja sednicu prati. Reč je o kratkom, po svom sadržaju ne previše obimnom zakonu, dakle, rešenju koje je više nego jasno. Ako neko i nije ispratio raspravu u javnosti prethodnih sedmica, siguran sam da je nakon rasprave u sali Narodne skupštine potpuno jasno svakome ko je tu raspravu pratio o čemu je reč. I da, istina je, reč je o svojevrsnom izlaženju u susret. Izlaženju u susret studentima koji su studijske programe upisali po takozvanom starom programu, odnosno pre uvođenja u praksu onog programa, one reforme koju kolokvijalno zovemo Bolonja. Takođe, druga napomena s moje strane na samom početku i za prisutne poslanike i za zainteresovanu javnost, poslanička grupa Srpske napredne stranke će podržati amandmanski predlog kojim se ta vrsta razumevanja pokazuje ispram postdiplomaca koji su upisali studijske programe, takođe pre uvođenja u praksu bolonjske reforme. Želim da napomenem da se slažem sa svim ocenama koje su danas išle u smeru očekivanja da se mi nećemo ovim pitanjima baviti ponovo. Dakle, činjenica da smo se već bavili njima i bili u, da kažem, situaciji da vršimo od svojevrsne ad hoc korekcije zbog toga da određene rokove relaksiramo, da određene rokove produžimo, već nekoliko puta činimo to ponovo, ali mi je drago što u današnjoj raspravi nismo upali u zamku da ovo pitanje potpuno banalizujemo i svedemo na raspravu o da li uopšte treba ograničavati studijske programe vremenski. Nekada je bilo raspravi na tu temu, drago mi je što je to pitanje danas svima više nego jasno. Dakle, jasno je da postoji neki rok sa dobrim razlogom, da treba da postoji. Jasno je da bi onda trebalo i u jednom trenutku reći da je zaista bilo dovoljno fleksibilnosti u smislu postupanja prema ovim rokovima kroz izmene zakona, a pre svega u ovim ad hoc varijantama, mada ovaj predlog zakona se tiče i nekih drugih stvari, dakle prava na studiranje u okviru budžeta za novije generacije u trajanju od godinu dana nakon završetka osnovnih studija, odnosno pitanje čuvenog nivoa ili praga ESP bodova za studiranje po uslovima budžetskog finansiranja. I to je, mislim, već bilo danas navedeno u određenim obrazloženjima, zaista nešto što bi trebalo rešiti kroz sam zakon, da se izbegne bilo kakva potreba, da se time ponovo bavimo na ovaj način. Ako je realna mera negde na tih 48 bodova ili se već izračuna koliko je realno, a ukoliko onih 60 koliko piše u članu, da li to bio 94 ili 88, nije realno, onda bi trebalo da i zakon glasi tako. Ja se sa tim potpuno slažem. A sa ovom porukom da mi trebalo definitivno jednom reći da se više nećemo baviti ovim pitanjem, ja ću i završiti ovu raspravu, ali ne sad, nego neki minut kasnije. Vratit ću se na nju. Hvala, gospodine predsedavajući, što ste dozvolili izvesnu širinu raspravi tokom današnjeg dana. Tema jeste interesantna, tema jeste važna. Ja ću iskoristiti priliku da dam i par napomena sa svoje strane u vezi izvesnih komentara, glasnih razmišljanja ili kako god koje smo podelili u ovoj sali danas. Pre svega tiču se komentara određenih ovlašćenih predstavnika koji se tiču takozvane devalvacije znanja, hiperprodukcije doktorata i znate već kako zvuče neke od omiljenih tema određenih ljudi ovde. Pominjali su se i različiti funkcioneri, čak i termini poput falširanja, je li tako? I naravno, spočitavano je sve to na prednjačkoj većini. Neke od onih koji su takve ocene izrekli danas vidim u sali, ali ne sve. I čisto zbog onih koji su tek u ovom sazivu, narodni poslanici, ne zbog onih koji su takve stvari izrekli, a bili su ovde i u prethodnom mandatu i znaju jako dobro šta se u ovoj sali dešavalo i kojim smo se mi sve zakonskim rešenjima bavili. Zbog onih koji su možda propustili da to isprate. Ne bi bilo loše pogledati zakonska rešenja usvojena od strane te strašne naprednjačke većine, a tiču se upravo visokog obrazovanja, a tiču se, na primjer, naučno-istraživačke delatnosti, pogledati otvorene
prozore za uspostavljanje neposredne saradnje između visokog obrazovanja, nauke, istraživanja i privrede, što je jedini pravi, prirodan, ispravan recept za sve ono što bi trebalo lepo i dobro, korisno izvući kao zaključak i kao dobar efekat na ove teme. To je uradila upravo ta strašna naprednjačka većina. Pa kogod želi da se i dalje bavi pitanjima falsifikata ili čega već, istini za volju, a istina je dobra. Istini za volju ne bi bilo loše da zna, pa i da kaže, da je upravo ta strašna većina upravo i uvela kroz zakonska rešenja i odbor za etiku u nauci. Ne niko od onih koji se zgražavaju nad nekim pojavama koje sami osmišljavaju i sami ih karikiraju, nego ta naprednjačka većina. I digitalni repozitorijum doktorskih disertacija. Verovali ili ne, opet ta većina. Čisto da se zna kakav ko odnos ima po tom pitanju i ko delima pokazuje svoj stav i svoj pristup. Ako o nekim stvarima, samo isključivo priča. Dalje, bilo je tu i različitih komentara na temu nekih podataka, istraživanja, statistike, postavljalo se pitanje šta je urađeno kada su neki parametri loši, pa na primjer čuli smo komentar da smo mi nesposobni da zadržimo stručnjake, zašto? Zato što nam obrazovanje ne valja, a onda znači te naše stručnjake koji ne valjaju, toliko žele svuda u svetu. To je neozbiljno, ali mnogo je toga neozbiljnog rečeno ovde. I ovo nije bilo najgore što je rečeno u ovoj sali, ali polako, pričat ćemo o svemu. Takođe, pričalo se i o nekim indeksima, indeks konkurentnosti, na primjer, pa i neki njegov podindeks, mudrost omnija i numero et menzure. Dakle, ako ćemo da pričamo o tim stvarima, ajde da se podsjetimo cifri. Ili, ako smo propustili da ih pomenemo, ajde ipak da se okrenemo i pogledamo ih malo. Taj indeks, indeks konkurentnosti. Pričalo se o nekom skorašnjem istraživanju. Kako niko od ovih zabrinutih ovlašćenih predstavnika ne reče da je Srbija ostvarila napredak po tom parametru. Zadovoljni ili ne time kako se kotira, ona danas stoji bolje nego što je stajala pre objavljivanja ovog izveštaja, odnosno pre izveštajnog perioda. Dakle, Srbija napreduje i po tom pitanju. Što se tiče onog pod indeksa ili šta već, nije on mera, već kao što postoji globalni indeks za konkurentnost, tako postoji i za inovativnost. Veliki naslov, istraživanje od pre samo mesec dana. Srbija nije ni na kakvom začelju, dame i gospodo. Kaže lepo, zlatna sredina. Zlatna sredina među svim državama sveta. Da se razumemo, ja sam među onima koji sredinama nisu sasvim zadovoljni. Ja sam od onih koji zagovaraju da treba da se borimo za vrh. Ali ako ćemo da iznosimo bilo kakve podatke, onda je dobro da se držimo relevantnih podataka i opet one istine. Neverovatno, ali ona je stvarno važna. I šta se u ovoj zemlji uradilo, ima veze i sa onim stvarima koje se tiču prilike da ti ljudi, mladi ljudi koji su odlazili u inostranstvo, a nije samo isključivo reč o visokoobrazovanima, nije samo reč o kadrovima visokostručnim, dešavalo se to bukvalno svim i dobima i svim kategorijama po obrazovanju, po socijalnom statusu, kako god želite. Prilika da ostanu u Srbiji neposredno je vezana sa stabilnošću ove zemlje, ovog društva i neposredno je vezana sa njegovim ekonomskim mogućnostima. I nisu bez razloga i mir, i stabilnost, i razvoj ekonomije u elementarnom fokusu Srpske napredne stranke i ove vlade. Upravo rezultati koje postižemo na tom planu neposredan su odgovori na ova pitanja. Znači, kada neko ovde priča o brain drain, a pritom je pokazao u praksi da nije u stanju ne da zadrži radna mesta, nego kada pogledate pokazatelje, reč je opet ono et menzura, o konkretnim merljivim podacima, podacima javno prikazanim, na primer, na sajtu Republičkog zavoda za statistiku, evo dok razgovaramo, vi ih proveravajte, da je u periodu kada je taj neko ili ti neki pokazivao šta i koliko ume ili ne ume, broj radnih mesta degradirao za stotine hiljada. I onda se taj neko pita zašto su ljudi odlazili. I nešto spočitava nama, a ista ta statistika govori da se danas promena u broju zaposlenih dešava u pozitivnom smeru i red veličine je tu, u tim stotinama hiljada. To je, dame i gospodo, ja mislim, dovoljan odgovor.
i da se mi ne trošimo više na međusobne rasprave u krupnim političkim debatama i rečima koje treba da budu zvučne. Jasni, konkretni, merljivi podaci. Dakle, i smanjenje stope nezaposlenosti i povećanje stope zaposlenosti. I kada se neko pita koliki su apsolutni brojevi, ma nije nikakav problem, možemo i njih da podelimo. Ali ne vole tu statistiku oni zato što je ta statistika pokazivala neke stvari kojih se oni stide, od kojih bi ih najradije pobegli. Opet, naravno, mislim na te stotine hiljada izgubljenih radnih mesta, samo nekoliko godina unazad. To su, dame i gospodo, pravi odgovori kako se stvaraju šanse za mlade ljude da ostanu u Srbiji, da u njoj vide neku perspektivu, da požele da u njoj zasnivaju svoje porodice. Tako što se drži mir, tako što se održava stabilnost i tako što se otvaraju ekonomske mogućnosti, tako što se otvaraju nova radna mesta. Vrlo jednostavno. Nije lako za realizaciju, ali kao što se vidi na osnovu rezultata koje postiže ova vlada, moguće. Dalje, što se tiče različitih komentara, a opet u smeru šta bi trebalo, a šta ne bi trebalo država da radi. Na koji način da usmerava novac kojim raspolaže, a opet neposredno u vezi sa ovim pitanjem, sa pitanjem radnih mesta u Srbiji, čulo su se danas i, rekao bih, potpuno neprimerene ocene. Opet o nekim temama koje su dobro poznate i koje vrlo inspirišu, motivišu određene ovde. Pitanje subvencija, pitanje određenih projekata, ono za zapošljavanje partijskih vojski neću ni da komentarišem, nije vredno bilo kakvog odgovora. Ali i na tom Beogradu na vodi dok se radi i u njemu kada bude izgrađen. Neće, kako je neko rekao, šačica ili mali broj ljudi imati korist, nego svi oni ljudi koji će raditi na tome da se on izgradi i koji će u njemu biti zaposleni. I kad pričamo o subvencijama, svako ko se zaposli, a pričamo od mesta do mesta, o hiljadama, od stotina do hiljada, od hiljada do desetina hiljada, pa dolazimo na ukupni kumulativni red veličine koji je izuzetno važan. Svi ti ljudi koji su se zaposlili kroz te projekte, oni su dobili nešto što njima znači, što njima vredi. Nepristojno je, neprikladno i potpuno degutantno koristiti termine poput robovi, robovlasništvo i tako dalje. Reč je o šansi koja nekome vredi i ko rado prihvata da ide na posao. Šta je bolje? Nemati uopšte takvu šansu. Je li to rešenje? Rekao bih da to nije rešenje i mislim da to razume svako. Ali neće da kaže naglas svako da razume. Ima nekih, nažalost, kojima je samo važno da kritikuju, iako neke stvari možda i ne misle ozbiljno. Naopako, ako ih misle ozbiljno. A inače, ovo je konkretno rekao upravo onaj koji je pre neki dan u ovoj sali uspeo da uvredi potpuno neprikladnim komentarima o nekim robovima i robovlasnicima kineski investitore. Isti taj je danas uspeo da u negativnom kontekstu pomene afričke zemlje i mogu samo da kažem svaka čast. Alalvera. Međutim, to nisu poruke. Ova statistika, ovi rezultati i te hiljade ljudi koje su došle do posla, to su pravi odgovori i prave poruke o perspektivama i o šansama u Srbiji. A najmanje su prave poruke, kako beše, reči da mi koji nemamo mozga ostajemo ovde. Tako bilo. I da ćemo svi da budemo neškolovana radna snaga. Takvim porukama mi ljude iz Srbije teramo. A upravo bi drugačije trebalo da radimo. Upravo suprotno od toga. Da ljude motivišemo. Ne optimizmom bez pokrića, već realnim konkretnim stvarima. Pa i kad nismo do kraja zadovoljni, da ih pozivamo da se trude zajedno sa svima nama. Jer ako se ne trudimo svi zajedno, a kad ćemo onda biti zadovoljni? Kad će to onda biti dobro? Ako dignemo ruke i igramo na duhovitost, samo glupi ostaju ovde. Pa nije. Pa nije tako. I ne sme da bude tako i niko ne sme da razmišlja tako, ako hoćemo da nam bude dobro. I danas, i sutra, i bilo kada. To su poruke koje mi treba da pošaljemo iz ove sale. I vraćam se na ono da neke stvari treba da uradimo i da sa njima završimo. Kada je reč o ovoj praksi produžetka rokova, dame i gospodo, ja bih se sada obratio studentima kojima će biti pružena dodatna šansa nakon, siguran sam, usvajanja ovog zakona. Dame i gospodo, studenti, vi treba da završite svoje studije i ne treba da se oslanjate na mogućnost da se ponovo pokaže neka fleksibilnost kroz izmene zakona, ad hoc ili sistemski. Vi to treba da uradite iz više razloga. Prvo, zato što sigurno možete. Svi smo mi ovde dobili brojne mailove sa obrazloženjima da postoje teške životne okolnosti koje su mnogim ljudima smetale da završe studije. Ja u njih potpuno verujem. U svaku od tih priča ja verujem. Ali, uvaženi studenti, kad god dođete na takve misli, setite se
koliko je samo silnih hiljada generacija ljudi u brojnim generacijama uspelo da završi studije. I sigurno ćete, koliko god teško izgledale vaše životne okolnosti vama, moći da pronađete pa bar jednog čije su bile još teže, ako je ipak uspeo da završi svoje studije. Dakle, poruka broj jedan, nemojte da klonete duhom, verujte u sebe, znajte da to jeste moguće. Koliko god delovalo teško, to jeste moguće. Dosevši do pred kraj samih studija, vi ste dokazali da je to moguće, dakle, samo je pitanje vaše vere u sebe i rada koji ćete uložiti da se to i privede koncu i formalizuje kroz diplomu na samom kraju. Druga stvar, to shvatite slobodno i kao određenu vrstu obaveze. Prvo, vaše obaveze prema vama samima. Znate koliko vam je to bitno, znate koliko se oko toga trudite, uradite to na prvom mestu zbog sebe. Druga stvar, koliko god bilo teško, koliko god odricanja tražilo, baš zbog tog odricanja, uradite to zbog ljudi koji vas vole, zbog svojih porodica, zbog ljudi koji su svesni koliko odricanja vi ulažete. I treće, zbog šire zajednice. Verovali vi meni na reč ili ne, Srbiji ste potrebni u svom sjaju i raskoši svojih kapaciteta. U svemu onome što biste mogli da naučite, u svemu onome što biste mogli da savladate, u svemu onome što biste sutra na osnovu toga mogli da pružite. Dakle, učite, stvarajte, radite, formalizujte to kroz diplomu, ali kroz znanje. To je najvažnije. I onda na osnovu toga sutra privređujte. Gradite i stvarajte na taj način i bit će u tome siguran sa mnogo koristi. I za vas lično, ali i za Srbiju. Hvala vam. Zahvaljujem. Reč ima ministar Mladen Šarčević. Jel' u redu? Da, ima. A pošto sam ja novo u ovome i nisam znao da ćemo da pričamo o svemu, znači o reformi školstva, pa da ostanemo više dana, ovde govorimo samo o pet članova. Znači, ovo čak nije ni zakon, znači izmene, dopune, nečega što se menjalo i dopunjavalo u nedogled. I ne razumem licemerje mnogih ljudi ovde, jer ja takav nisam po prirodi. Znači, na kraju svi podržavate nešto što sam ja rekao u uvodnoj reči kao zagonetna priča. Zaboravili ste šta sam sve tačno rekao na početku. Niti sam protočan bojler, ne govorim svima, naravno nekim ljudima koji su svojim diskusijama našli za potrebno da drže slovo i ministarstvu i vladi svima. Jednostavno, prethodna ekipa ljudi je shvatila da im ne da odobrenje. Leto je bilo, tehnička vlada, kad smo počeli dobio mailove, prvo ja, kasnije i vi, ja sam ih takođe grdio, rekao što ne uče. Rekao sam da sam jedan pre roka završio studije i bio odličan đak. Međutim, kad sam se suočio sa ne malim brojem, iz početka je to bilo preko 200 ljudi, kasnije su došli predstavnici iz KONUS-a. Govorimo o ukupnoj studentskoj populaciji, nikakvim grupama, grupicama. Znači, kad sam video da u sred leta neorganizovana priča i da preti vrlo nekim velikim nemirima i nezgodacijama, smatrao sam da sam ja možda pozvan da ne budem protočni bojler, nego da budem neko ko je razuman i odgovoran čovjek kao i roditelj i deda, a ne kao neko ko je protiv studenata. Naprotiv, sa SKONUS-om imam izuzetno dobre odnose i mislim da ćemo tako nešto i nastaviti. Jako dobre odnose imamo za dva meseca svim igračima vezanim za obrazovanje u Srbiji. Možete proveriti. Znači, kad smo shvatili da se radi o verovatno 12.000 ljudi, čak sam ja im rekao sam, to 18 ste izmislili. Popisali ste sve ono što je ikada upisalo fakultet i što nije imalo nameru da studira. Znači, bez ikakvog dodvoravanja, ta priča išla s moje strane vrlo strogo profesorski. Kada smo se organizovali da vidimo koji je to pravni aspekt te priče, dolazimo do priče o mogućoj šteti. Moguća šteta je da je 4.500 njih kasno počeo da primenjuje fakultet taj proces dupli broj godina i oni su imali objektivno pravo da tuže državu. Tada bi šteta bila u, znači, državnom polju. To je bio razlog. Štete nema, s druge strane, sem na porodicu, na roditelje i studenta, ako se ovo ne uradi. Rekao sam u uvodu i da, naravno, podržavam i ljudsku dimenziju te priče, ali u prvom planu govorimo o pravnoj, jer moj zadatak da štitim zakon i pravo, ne da donosim. Vi donosite zakone. Znači, ja sam poštovao mišljenje Visokog saveta nacionalnog za visoko obrazovanje, ne ulazeći kada je biran, koga čini, tako dalje. Znači, ja poštujem institucije kao što je ovaj dom, kao što je savet kog ste vi birali i vrlo često ću se složiti da su nekada u percepciji građana sva ta tela, zavodi i saveti, zna gospodin Žarko to dobro,
napravljeni za dobrobit obrazovanja i da građani to doživljavaju kao da je to deo prosvete. Vrlo često nailazimo na oprečna mišljenja i moj je princip da sarađujemo i da o tome razgovaramo. Ja sam razgovarao sa svim fakultetima, pustili smo anketu, koristili smo vreme koje imamo, vrlo demokratski smo radili, bar sa aspekta ministarstva prosvete. U to vreme ja imam dva pomoćnika i jednog državnog sekretara. Inače, ovo ministarstvo ima 11 pomoćnika i 4 državna sekretara. Tako da, s te strane smo sa malim resursima izdržali veliku priču, organizovali se i pošli putem da saznamo sva moguća mišljenja koja trebamo da saznamo. Tako da, samo vam pročitam, znači da je Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo 12.10. se saglasio da je ovo sve zaista u dobroj nameri kako treba. A određena tela, samo izvinjam se, Republički sekretarijat za zakonodavstvo, Ministarstvo financija, Ministarstvo omladine i sporta, Ministarstvo za zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Kancelarija za evropske integracije, Republički sekretarijat za javne politike, Pokrajinski sekretarijat za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost i Nacionalni savet za visoko obrazovanje. Znači, apsolutno sve koje moramo. Šteta za državu, što će i ovi stari bolonjci nastaviti po modelu kako im je odobreno. Neko je čak rekao da im nije odobreno. Neko je rekao pravimo štetu što im je odobreno. Pa nemamo tu štete. Oni zadržavaju status. Prostori su već plaćeni. Znači, niko ne dobija nikakvu nadoknadu u tom smislu. Znači, ja zaista ne vidim nijednog trenutka da je iko ovde pogrešio. Imamo stanje u društvu koje dugo godina stoji ovako kako stoji. Pomenuo sam rečenicu da ćemo ići na izmene zakona od preškolskog do visokog. I to je vrlo transparentno s moje strane, gde god nastupam. I šta sve mora da se uradi pre nego što dođemo do te kategorije. Ali ako za pet članova nečeg za čime se vi svi slažete, znači trebamo ovoliku raspravu, ja se bojim da nikad nećemo napraviti reformske zakone. Jer to je onda mnogo posla. Strategija... Da. Ja ću morati da nastavim, jer sam vrlo pažljivo slušao sve o čemu se pričalo. Ovo je moj jedan utisak samo, ako dozvoljavate. Ja sam dozvolio mnoge druge utiske. Ste nastavite dalje. Kada je u pitanju bolonjski poeni... Izvinite, ministre, samo trenutak. Izvolite, gospodine Božović. Ja sam tu da o tome brinem. To je vaš stav. Molim? Kad budete došli na red, kad znate i sami procedure. Znači, ministar kad završi dobit ćete povredu poslovnika. Ne razumem šta hoćete. Da prekine ministra da biste vi dobili povredu poslovnika. Neće moći. Gospodo, vi znate pravila rada Skupštine. Nastavite dalje, gospodine ministre, zatražite samo reč. Ja se izvinjam, nikoga nisam ni lično pomenuo, govorim samo o mom utisku, a pošto je tema bila pet članova oko izmene i dopune zakona o visokom, znači ja sam slušao ukupnoj reformi školstva, i ako bi počeo da odgovaram na sva pitanja koje su meni upućena, to bi trajalo jako dugo. A ako ste mislili da se zbog toga neko vređa, ne vidim razloga, ja imam odgovor na sva pitanja. Znači, ako se neko vređa, onda ja svakako nisam protočni bojler i svašta nešto što sam ja čuo ovde. Ali ja ne bih danas se bavio pitanjem ukupnih reformi vezano od strategije, ne samo od 2012. nego i onih ranije. I sve ono što ste dobronamerno savjetovali, možete pogledati bar deo posla na sajtu Ministarstva prosvete šta je sve za dva meseca otvoreno kao agenda, koliko je savezništva napravljeno, kakva se nova tela i konfiguracije prave i videli bi da su namere ovog ministarstva veoma jasne. Transparentno se radi, ne gleda se ko je, čiji i kakav je. Mi smo obišli oko 20 gradova, ne samo sad jug Srbije, nego smo obišli mnogo toga. Kada je u pitanju razvoj svih procesa dualnog obrazovanja, ne samo kroz srednjoškolsko stručno, nego i kroz visoko, biće sajam knjiga, učila i obrazovanje, vidjet ćete štandove da smo već i te teme počeli i ozbiljno krenuli u tom pravcu. Znači, mnoga pitanja koje se odnose samo i na ove izmene dopune ovih pet članova, mislim da sam uspeo da odgovorim. Ali, znači, nemamo... Da,
vreme. Dužan sam da odgovorim samo za vreme, zašto se kasni. Našli smo u zakonodavstvu, ali to nije opravdanje, da je to bilo već i 2008. i 2013. Razlog je bio traženje mišljenja od svih relevantnih činilaca. Zato smo tražili i hitan postupak. Pošto smo otišli na redovan, znači 29. septembar je dan kada se nama kaže da je to ušlo u zvaničnu proceduru. Početak školske godine po pravilu je 1. septembar, nije isključivo. Oktobar, izvinjam se. Znači, zaista bi bilo neprimereno da to ne razumemo i da ukočimo nastavu i da čekamo današnji dan, a danom donošenja zakona sutradan je primenjiv. Tako da je ovo bilo, znači, apsolutno u duhu dobrih namera. I ja se izvinjam ako sam nekog uvredio. Povreda poslovnika, narodni poslanik Balša Božović. Zahvaljujem, gospodine Arsiću. Povređeno je dostojanstvo Skupštine, član 107, iz prostog razloga što je ministar došao prvi put, to jeste istina, u ovaj dom, ali ne može narodne poslanike da naziva licemerima. Ne možemo da dozvolimo da zahteve studenata, o zahtevima studenata ministar govori da su bile pretnje raznim nemirima, što nije istina. Ne može ministar da kaže da se ovde ne radi o zakonu, pošto vi kao predsedavajući vrlo dobro znate da je na dnevnom redu zakon. Nije nov, već su izmene i dopune. Ali jeste zakon. I nema šta, gospodine Arsiću, ministar nama da dozvoljava ili ne dozvoljava. Nalazi se u Narodnoj skupštini, on je dužan da odgovara na naša pitanja. Pričali smo o sistemu koji postoji ne zbog studenata, već izgleda da je ovde pravilo ove vlade da studenti postoje kako bi finansirali loš sistem. E to je, dakle, suština oko koje nismo čuli nikakav odgovor. Ja vas molim još jednom da dostojanstvo Narodne skupštine ne bude dovedeno u pitanje. Svako od narodnih poslanika je uvređen činjenicom da iz razloga što smo pričali u interesu studenata koji su upisani po Bolonji ili onih starih ili postdiplomaca ili magistarskih ili doktorskih studija, se nazivamo licemerima. Jednostavno to tako ne može. A ovo jeste zakon i jeste tačka dnevnog reda visoko obrazovanje. Zahvaljujem. Dužan sam da vam odgovorim, kolega Božoviću. Očigledno vi i ja nismo bili u istoj sali. Ili nismo bili na istom mestu, vremenu i prostoru. Ministar nikog nije nazvao licemerom, nego je rekao da su neke diskusije licemerne. Ne znam zašto se vi tu pronalazite i prepoznajete. Da li je rekao da to nije zakon? Tačno je, ministar je rekao da zakon, ovo u suštini nije zakon, nego izmena i dopuna zakona. Ne vidim ni šta je tu uvredljivo. Koleginice Jerkov, dok obrazložim po poslovniku, da li je bilo prekršen poslovnik ili ne, i nikog ministar nije plašio nekim nemirima, nego je rekao da želi da je razgovarao sa svim relevantnim faktorima i činiocima u ovom postupku. Ne razumem u čemu je problem vaš. Smatram da poslovnik nije prekršen, jel smatrate, hoćete da se u danu za glasanje izjasnimo. Povreda poslovnika, Aleksandra Jerkov, izvolite. Zahvaljujem, gospodine Arsiću, član 116. Na ministra se, kao i na ostale učesnike u diskusiji, kao i na narodne poslanike, odnose određena pravila ponašanja u ovoj skupštini. Ja ne znam gde ministar misli da je došao, da li se nalazi na jednoj od sesija na kojoj premijer vređa ministre, pa i on misli da tako može da vređa narodne poslanike, ali vaša obaveza, gospodine... Vi znate, koleginici Jerkov, da premijer vređa ministre. Bili ste tamo. Gospodine Arsić, ako želite, mogu vam dati današnje novine, pa ćete videti kao i ostali, ali činjenica u tome da se tako ne može svugde komunicirati. Da ministar ne može ovde, mate ne da kaže, da gubi vreme i da tako nećemo doneti reformske zakone, jer se čudi zašto mi toliko govorimo o predlozima zakona sa kojima se slažemo, koje pritom ima dovoljno drskosti da nazove da nisu zakoni. Govorimo o njima zato što ništa niste uradili u prethodne 4 godine u oblasti visokog obrazovanja. Zato govorimo o njima, zato vas to sve pitamo. A vi ako ste došli u Narodnu skupštinu, vi onda morate da sedite,
Ne da dozvoljavate kako zamišljate da vi nešto možete nama da dozvolite, nego ste dužni da sedite, da odgovarate na naša pitanja i da se nadate da ćemo podržiti predlog zakona sa kojim ste danas ovde došli. I da snosite odgovornost za katastrofalnu politiku koju su vaši prethodnici vodili. I molim vas, gospodine Arsiću, da u buduće ne dozvoljavate ministru da se na ovakav način ophodi prema Skupštini, jer vama u skladu sa članom 116 na raspolaganju stoje načini da ministra upristojite ako ne može sam da se pristojno ponaša u ovoj Skupštini. Koleginice Jerkov, ni član 116 nije prekršen. Kakve su bile diskusije, takav je bio i odgovor ministra. Ako ste očekivali da će da bude drugačije, teško da može. Ja se potpuno slažem sa vama da ministar i svi ostali učesnici u raspravi treba da govore o temi, da pitanja poslanici mogu da postavljaju samo u vezi zakona koji je tema dnevnog reda, a ne na svako pitanje. Šta im padne na pamet? Zato imamo poslovnik. Zato jesu određena pravila igre u tom poslovniku. Pa ne vidim koja su to pitanja vezana za zakon o izmenama i dopunama zakona postavljena ministru. Ne vidim. Naravno, izjasniće se Skupština. Povreda poslanika, narodni poslanik Marijan Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, nemojte je ukati polako. Član 103, stav 1, 2, stav 8, koji kaže u slučaju stava 7 ovog člana predsednik Narodne skupštine je dužan da vreme koje je narodni poslanik koristio zloupotrebljavajući pravo iz stava 1 ovog člana oduzme od ukupnog vremena te poslaničke grupe. S obzirom da oni nisu iskoristili vreme, ja vam predlažem, s obzirom da su obe povrede poslovnika bile u stvari replike, da vi iskoristite pravo, gospodine predsedavajući, i da ne kršite poslovnik, da iskoristite pravo i da toj poslovničkoj grupi oduzmete vreme koje su ovde zloupotrebljavali. Ja verujem da ni građani, ni mi nećemo puno izgubiti, jer s te strane nema šta se pametno čuti. Hvala. Gospodine Rističeviću, ne pada mi na pamet da to uradim, zato što će odmah da osvanu svi naslove novinama, jer novine su te koje prenose ovo i šta mi radimo, kako diktatorski režim Aleksandra Vučića oduzima Demokratskoj stranci njenoj poslaničkoj grupi vreme predviđeno za diskusiju. Reč ima narodni poslanik Zoran Živković. Hvala, jako je teško imati samo 5 minuta za ovako važnu temu, a u atmosferi koja je nastala, složit ćemo se neprimerenim ponašanjem gospodina ministra. Ja znam da je prvi put, ja sam spreman i da oprostim. Ali je red da se ministar izvini zato što je to neprimereno ponašanje. Poslanici mogu i da greše, mogu i da vređaju ako im to dopusti predsedavajući, ali ako vređaju, onda je opet on kriv za to. Ali ovo je stvarno jedna važna tema. Ja vas, ministre, pozivam da na kraju današnje rasprave se izvinite mojim kolegama, a i meni. I mi ćemo vam oprostiti zato što je to prvi put u Skupštini. Niste dali odgovor na pitanje koje je postavila koleginica Jasminka Nikolić, a to je zašto ovaj zakon kasni. Opravdanje, tehnička vlada, leto, pa znala je, znači vaša vlada je vlada kontinuiteta. Vaši saradnici su tu verovatno ko zna od kad, što je dobro. Ako nisu, onda imate nekoga ko je ostao od ko zna od kad, pa je trebalo da vas upozori kad ste izabrani da imate problem. Da li je to 200 studenata ili je to 12.000, to je potpuno nevažna stvar, pitanje je sistema. I drugo, nije mogao da bude povećan broj tih studenata, nego samo da se smanji od prošle promene roka. Kašljanje nema opravdanja, ja vas molim da nađete ustavopravnu formu, da, pošto se svi slažemo da to treba da se omogući studentima. Svi se oko toga slažemo, mislim da tu nema nikakve sumnje. Ali ajde da napravimo zakon koji ima i glavu i rep i koji je ustavopravno čist. Ja sam dao dva amandmana, jedan je praktično onaj opšti koji su dali svi da se i
postdiplomcima omogući isto ono što se omogućava studentima predlogom zakona i mislim da se oko toga slažemo. I još jedan koji se, čini mi se, tiče preciziranja onoga što treba da urade visokoškolske ustanove, to je jedna semantička stvar, da li su to samostalne, da li treba da piše samostalne ili ne treba, pošto su dve definicije šta je samostalna školska ustanova, a šta nije, ali to ćemo pričati kada dođu amandmani. Generalno, sve kolege iz svih poslaničkih grupa i koleginice, naravno, su pričali o opštim temama iz sfere obrazovanja, i to nije samo ova strana radila, i bivši ministar je tome posvetio 15 minuta, što je opravdano, i kolega od preko puta, i to je potpuno normalna stvar. Takve su načelne rasprave. I to ne treba da vas nervira. Naprotiv, to treba da bude jedan lakmus, da osjetite kako skupštinska većina, manjina, pojedinci, grupe, šta misle o nekim predlozima. Recimo, dve stvari su meni za ovo vreme koliko imam jako važne, jako interesantne. Prva, predlog da roditelji ocenjuju nastavnike. Mislim da je to pogrešna stvar. Nisu kompetentni. Najveći broj njih nisu kompetentni. Ali vam predlažem da to zamenite time da roditelji ocenjuju rad direktora škola. Jer direktor škole organizuje rad u školi, treba da se bavi kvalitetom nastave zajedno sa inspekcijama i sa svima drugima i organizacijom rada škole. Pa ajde onda neki savet roditelja ili neka druga institucija neka se bavi ocenom direktora, a onda će to da natera direktora da svoje zaposlene nastavnike pre svega drži tako da njihovim radom budu zadovoljni i đaci i roditelji. Druga stvar je rangiranje naših univerziteta na toj svetskoj listi, što je jako dobra stvar. Ja čestitam Beogradskom univerzitetu na 250. i nekom mestu. S tim što to ne znači puno studentima koji upisuju fakultete u Srbiji. Mislim da bi bilo mnogo značajnije i mnogo korisnije da se napravi rang lista srpskih fakulteta i univerziteta i fakulteta. Da vidimo koji je najbolji pravni fakultet, ne zato što ga je ovaj ili onaj završio, nego zato što ćemo po nekim realnim parametrima da dođemo do toga ko je najbolji, a da ovi drugi time dobiju stimulans da budu bolji, pa da se takmiče. To isto važi za elektrotehničke, to isto važi za filozofske, za sve moguće. Ajde da učinimo napor, jer mislim da bi to bio dobar način da se ukine licemerje u visokom obrazovanju koga ima u celom društvu, da se ukinu klanovi kojih ima u celom društvu, ne od ove vlasti, da budem jasan, samo su nekad opasni, nekad manje opasni. Ali mislim da je ta kompeticija realna, na realnim parametrima, nešto što vam je potrebno i u obrazovanju, a posebno u sferi visokog obrazovanja. I konačno, akademska čestitost mora da bude ugrađena u sledeći predlog zakona o visokom školstvu. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima ministar Mladen Šarčević, izvolite. Ja se izvinjam ako ostao kratak za odgovor, znači odbor za ustavna pitanja i zakonodavnost je 12. ovog meseca se složio da je ovo regularna procedura i po ustavu je. Znači tako da jednostavno ja ne mogu da smislim neki drugi pametniji odgovor od ovoga. Ja sam zaista znao odgovor na sva pitanja koje ste vi postavili, ne smetam i prosto jednostavno mislim da nije vreme da započnemo neku priču, a doćemo ovde u ovaj dom sa ogromnim promenama zakona. Mi radimo pripreme da bi se to uradilo. Znači, nemojte uvek, Živkoviću, da mislite da sve što napišu novinari, baš da sam tako rekao. Ima kad izvuku deo pa naprave od toga celu priču, vi to znate bolje od mene. Iskusni ste. Znači, od jedne floksule gde je pomenuto da roditelji učestvuju u procesu spoljnjeg vrednovanja škola, što stoji već 3 godine u Srbiji. Znači, ne procenjuje ni jedna domaćica nastavnika biologije. Postoji ta pedagoška procena rada stilova nastavnika, gde se anketom određen broja roditelja po uzorku ocenjuju i vrednuju škole, od ocene do 1 do 4. Znači, to se ne radi demokratski dobro, jer se ne radi sa svim roditeljima. Znači, ovo što ste rekli za direktore, apsolutno ste u pravu. Ja u svakih 20 gradova pričam ovo što i meni govorite ovde, verujte mi. I kažem da moramo da uredimo sistem. Znači, pravimo nove konfiguracije roditeljski savet, koji će od svake škole preko opštine, preko gradova, znači, doći do ministarstva u punom kapacitetu. UNICEF se priključio tome. Pravimo klubove roditelja. Kada su u pitanju loši odnosi u školama, ima ih mnogo. Ja radim 37 godina, to znam to sve perfektno. I znam sve što osobe. Mi vodimo zajedno sa sindikatom i to kolega vratno zna, i Unija i svi drugi. Imamo saveze, sa Skonusom saveze. Znači, ni sa jednom grupacijom obrazovanju
nismo napravili loše odnose. Ja bih to mogao da kažem da sam zatekao, da su svi bili posvađeni, da su ignorisani. Donosi se zakon o udžbenicima, nema izdavača, nema roditelja. Donosi se zakon o visokom, nema studenata. Znači, svakako će, bar ovog puta dok ja budem na čelu ministarstva, biti svi uključeni u te procese, oni intenzivno traju. Nemam problem da se izvinem ako sam preterao, ja sam pre svega dinamična, impulsivna osoba, ali ne mislim i da sam nevaspitan. S druge strane, nisam se ni na koga lično ni brecno, niti mislim da je to potreba. Fokusirao sam se na ovih pet članova. Mi ovde imamo i pomoćnika za visoko obrazovanje, mi pripremamo još silne izmene i sve ovo što vi pričate smo zapisivali. Zaista nismo neko ko to ignoriše, smatra da je nekorisno, naprotiv, ali zaista sam ja dobio mnoge packe ovde, pa sad ko velim, ajde da ja nešto kažem. Jer zaista ne stoji da sam ja bio nekom protočan, nije, pa ljudi, ja sve organizovao. Pitajte studente, znači nemojte da bude da sam ja sad nešto vama spočitavao, a ceo problem je rešen tako što smo mi mogli da imamo tužbu, oni su za ljudi advokata. Dokazali su pravno službi ministarstva da su u pravu, oko 4.500 njih. Odgovor na pitanje koliko je njih došlo do pred kraj, 90% su apsolventi. Znači, zaista možete imati priliku da ih ja dovedem ovde ili da vi pozovete da dođe da čujete od njih. Znači, ovo je jedno zatečeno stanje koje dugo traje. I moj revolt jeste jedna agonija zašto to tako traje. Ja treba da pitam i sebe i vas, ali svakako ako ja budem ministar prosvete do sledećeg puta, ovoga neće biti. I hvatite me za reč, slobodno. Na osnovu čega, gospodine Živković? Molim? Šta je rekao vama loše? Pa dao je odgovore na vaše pitanje, nemojte kolega Živković, molim vas. Gospođa Nikolić, po kom osnovu? Vi ste se to nešto dogovorili, je li tako? Zaista ne. U redu, evo, prvo koleginica Nikolić. Hvala, vrlo kratko, nadam se ću rasteretiti diskusiju. Dakle, nije Jasminka Nikolić, nego Jasmina Nikolić, to je sve. Hvala. Po kom osnovu sad, Vigo? Manjite. Reč ima narodni poslanik Marijan Rističević. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, mi poljoprivrednici smo napravili ovu državu, barem smo je zanovili u 19. veku, doneli prvi demokratski ustav, ali malo pre je govorio moj kolega poljoprivrednik u pokušaju. Oni se ne računaju. I govorio o licemerju. Šta je licemerje? Da li je licemerje kad moj kolega poljoprivrednik i njegova intelektualna posluga u prošlom sazivu pričaju o akademskoj čestitosti, o vladavini znanja, najverovatnije oni iz Platonove države, a onda kad sastavljaju listu, moj kolega poljoprivrednik u pokušaju na 10. mestu, a doktor nauka na 35. mestu. Šta ćete veći dokaz o licemerju o kome smo toliko slušali? Ja ću podržati ovaj zakon zato što ne mogu svi kao moj kolega poljoprivrednika na brzinu da se ogrebu za neku višu uzaludnu prilepu ili ne znam gde i zato dajem priliku studentima da to regularno završu. Mi smo ovde imali, ipak smo nešto od naše kolege poljoprivrednika u pokušaju naučili, a to je ona Nušićeva, znanje ima granice. Neznanje nema. Moj kolega poljoprivrednik je to upravo u praksi pokazao. Reč ima narodni poslanik Marija Jevđić. Jevđić, izvolite. Hvala. Poštovani predsedavajući, ministre sa saradnicima, koleginice i kolege narodni poslanici. Pravo na obrazovanje je jedno od osnovnih ljudskih prava i predstavlja pokretačku snagu na osnaživanju dece, ali i odraslih da sami oblikuju svoju budućnost. Stoga poslanička grupa Jedinstvene Srbije će svakako podržati predložene izmene Zakona o visokom obrazovanju.
Predložene izmene se odnose na veliki broj mladih ljudi, po nekim procenama oko 12.000, pošto tačnih podataka nema, odnosno na studente koji su upisali studije pre uvođenja Bolonje 2005. godine, a koji do sada nisu položili sve ispite. Pred Boloncima je produžetak studija već dva puta produžavan. Prvi put je to bilo akademske 2011-2012, pa je produžena na 2013-2014, a potom na sadašnji rok, septembar 2016. godine. Usvajanjem predložene izmene zakona studenti bi dobili još jednu šansu, odnosno još dve godine vremena da diplomiraju, a jako je bitno naglasiti da je Skupštinski odbor razgovarao, razmatrao, diskutovao i da postoji inicijativa da se uputi amandman kojim bi se produžio rok i studentima magistarskih i doktorskih studija za dve godine, a danas smo mogli čuti od mnogih poslaničkih grupa da će uputiti istovetni amandman, što je svakako dobro jer zakon mora imati isti odnos prema svim studentima. Iz vašeg današnjeg izlaganja, gospodine ministre, čuli smo da je više od 65% fakulteta podržalo predlog zakona kao i studentsko udruženje. Smatram da je neophodno produžiti rok studentima koji su studije započeli po starom sistemu, jer pri upisu nisu imali zakonsko ograničenje, ograničeno vreme za koje treba da diplomiraju, a država svakako ne bi bila na gubitku, jer svi studenti plaćaju polaganje ispita, školarinu i sve druge obaveze. Jedinu dodatnu obavezu ima administracija, odnosno profesori koji ispite za njih spremaju po starom, a ne po bolonjskom programu. Obzirom da se zna da u Srbiji je mali procenat visoko obrazovanih i da strategija države da se poveća broj građana povećava broj građana sa fakultetskom diplomom, idu prilog da treba omogućiti starim studentima da svoje studije privedu kraju i omogući jedan od važnih oslonaca u životu. Mnogi su skloni da žargonski rečeno večite studente proglašavaju za lenje. Među njima ima različitih sudbina. Mnogi od njih su paralelno studirali i radili, pa im je preostalo malo vremena da se spreme za zahtevne ispite. Neki su osnovali porodice, mnogi živote su obeležile porodične tragedije, neki su stali na 3-4 ispita do kraja, obično na predmetima na kojima i retki studenti prođu i kod najzahtevnijih profesora, a iz današnje diskusije kolege Vojislava Vujića mogli smo čuti za primjer Geografskog fakulteta gde se zbog jednog profesora čitava generacija studenata koči. Mislim da ovaj fakultet nije usamljen i da ovakvom problemu treba sistemski prići i rešiti da ne bismo stvarali takozvana uska grla na fakultetima. Mislim da ovi studenti nikome ne smetaju. Kod njih vidim samo upornost i želju da održe vezu sa fakultetima i znanjem. Ta upornost društvo ne košta, već samo apsorbuje određenu energiju koja bi se mogla usmeriti u druge društvene nepoželjne aktivnosti. Pripremajući se za današnju diskusiju, došla sam do podatka da je prosečna dužina studiranja u Srbiji oko 8 godina. Verujem da mladi treba da imaju podršku društvu i bolje uslove za razvoj svojih potencijala, pre svega na planu formalnog i neformalnog obrazovanja. Možda ću na trenutak izaći iz teme, ali želim da navedem dobre primere brige o mladima i studentima koji su svoje studije započeli u Jagodini i koje svake godine o trošku lokalne samouprave imaju mogućnost da posete univerzitet u Beču i razmene svoje iskustva sa kolegama. Nekoliko hiljada studenata je do sada imalo prilike da poseti Beč, što je svakako za pohvalu. Grad iz kojeg ja dolazim, Kraljevo, ima fakultet za građevinu i mašinstvo, a pre dve godine je otvorena i visoka poslovna škola koja svake godine upiše 100 novih studenata, od kojih je 50 na budžetu, i to je mogućnost da mladi ljudi koji nemaju finansijske mogućnosti da studiraju u Beogradu, Kragujevcu, Novom Sadu, ostanu u Kraljevu da se školuju i usavršavaju, a inače od 100 studenata koji iz Kraljeva odu za Beograd samo se troje vrati. Druga izmena zakona se odnosi na uslov za upis u narednu školsku godinu o trošku budžeta je da ostane 48 bodova, što je ispravno s obzirom na podatak da svega 10% studenata uspe da ispuni zakonski uslov i prikupi svih 60 bodova. Bezrezervna podrška svima koji žele da uče i studiraju, jer čovek se uči dok je živ, a u danu za glasanje poslanička grupa Jedinstvene Srbije će svakako podržati predložene izmene zakona o visokom obrazovanju. Hvala.
Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Đorđe Vukadinović, a neka se pripremi narodni poslanik Vera Paunović. Izvolite. Zahvaljujem, gospodine ministre, predsedavajući. Htio bih da kažem da, bar po mom utisku, uz par izuzetaka i ispada, ovo danas je ličilo, i bar po mom osjećaju, na nešto kako bi trebalo da izgleda rasprava u Narodnoj skupštini. Možda zato što se većina slaže oko predloga, možda zato što je, što nije bilo, kažem, nekih vrućih političkih tema mnogo, ili možda volje, energije za velike polemike i zabavu ili prikupljanje političkih poena. Mislim da su svi diskutanti bili konstruktivni, uključujući i zamerke. Ja bih u tom smislu i pohvalio gospodina ministra na kratkom uvodnom izlaganju. Doduše, moguće da je bio u tom smislu i previše ambiciozan i previše ekspeditivan, pa je onda možda nije najbolje reagovao na potpuno umesne primedbe poslanika koji imaju i obavezu ili bakar pravo da tu stvar vide i drugačije i naravno da izreknu im svoj politički stav i da naravno u okviru izmena zakona i dopuna zakona o visokom obrazovanju govore o problemu visokog obrazovanja pa i problemu obrazovanja uopšte. U tom smislu verujem da je to nenamerna bila reakcija, ali su tu kolege bile u pravu kada su zamerile, ali zato moramo biti mi pošteni pa reći da je generalno gospodin ministar nije koristio, nije zloupotrebljavao svoju poziciju da govori posle svakog izlagača, posle svakoga i da onda koristi poslovničko pravo koje su mu neki drugi, nije on pisao taj poslovnik, pa čak ni ova skupštinska većina, da to zloupotrebljava i da onda govori beskrajno i da zapravo to pretvori u svoj vrsti šov. Dakle, ozbiljan posao, posao koji se možda mogao izbeći, ali ja verujem da je ovaj predlog zakona, očigledno, šta verujem, očigledno je palijativan, to je prinudna mera, retroaktivna mera, ali mera koja iz različitih razloga svi mislimo da treba da bude donesena. Ja lično i moje kolege ćemo podržati, ali isto tako treba da ozbiljno shvatite i upozorenja, dobronamerna upozorenja sa raznih strana ove sale, i da primite k znanju i ove druge primedbe koje se ne tiču samo ovih par članova, jer bismo onda mogli završiti priču za pet minuta. Ja, dakle, neću zloupotrebljavati ovu govornicu za neke duge ili neke političke tirade i skupili prikupljanje političkih poena. Ali bih iskoristio priliku da vas upoznam sa rezultatima. Mnogo je ovde puno činjenica i važnih i zabrinjavajućih podataka je ovde izrečeno od strane mnogih kolega. I te podatke moramo imati na umu. Ali ima jedan koji bih ja prosto priložio i vama i ostalim kolegama, tiče se istraživanja jednog pitanja u istraživanju javnog mnjenja koje ja i moje kolege često postavljamo i koje nije obično u fokusu pažnje i fokusu interesovanja javnosti, jer naravno javnost kao javnost i mediji, pogotovo politička javnost, oni se samo interesuju ih rejtinzi, kome raste, kome pada, kome koliki procenat popularnosti i ostalo. Ali ima jedno pitanje koje stavimo tako više malo radi i opuštanja i radi testiranja i kako je sticanje poverenja kod ispitanika, koje glasi da li biste ohrabrili svoje dete da se odseli iz zemlje ukoliko bi za to imalo priliku. Već nekoliko godina to pitanje postavljamo, kažem, nezavisno od toga šta je centralna tema i fokus istraživanja. Ja bih vas sad upoznao sa rezultatima, sa nekim brojkama iz toga i molim vas da ih ozbiljno shvatite i da u okviru svoje nadležnosti i svog rada budućeg ministarstva učinimo, ne samo vi, dakle u vašem ministarstvu, nego i svi mi ovde u sali i oni u vladi, da se ta stvar koliko je toliko moguće promeni i popravi. U aprilu mesecu 2015. godine, na to pitanje da li biste ohrabrili svoje dete da se odseli iz zemlje koliko bi za to imalo priliku, 60% građana, 60,6% je reklo da, a 28,8% je reklo ne. Dakle, praktično skoro 2/3 ili malo manje od toga. U junu 2015. godine je 63%, dakle 3% više reklo da bi ohrabrilo svoje dete da se odseli iz zemlje koliko bi za to imalo priliku. U recimo oktobru 2015. godine je 64% reklo da bi podržalo, ohrabrilo svoje dete da se odseli iz zemlje koliko bi za to imalo priliku. Konačno u septembru 2016. dakle ove godine u septembru 64,8%, znači 65% građana ispitanika je reklo da bi to učinilo. Šta više, od toga najmanje 1/3 otprilike odgovara u stilu šta ohrabrio, već sam ga ohrabrio, već je tamo ili ga pakujem tamo ili se sprema da ode. To su, drage kolege, ozbiljni zabrinjavajući podaci, nezavisno od toga ko sedi u kom delu ove sale. I ne mislim da je odgovornost za to niti jednog ministarstva, niti jedne vlade.
ali isto tako je bilo pogubno zatvarati oči pred tom činjenicom. Pazite, malo je onih koji zaista žele da se dopisuju sa decom i unucima preko Skype-a i preko mobilnog telefona da se čuju ili vide. Dakle, muka je velika te ljude, bilo da se reče o mlađim ili starijima, koji kažu da bi ohrabrili, podržali svoje dete da ode i da napusti zemlju. Lepi su bili ovde pozivi i primeri koje smo slušali, navođeni primeri iz prošlosti, kako su odlazili mladi, pametni ljudi iz Srbije i vraćali se i unapređivali i progres u Srbiji donosili. Ali ovo je, drage kolege, drugi slučaj. Ovo je slučaj da oni odlaze, da se ne vrate, ne šalje ih država, nego odlaze sami upravo zato što su nezadovoljni, što ne veruju da će u okviru ove države imati sreće. U tom smislu bih samo pri kraju svog vremena, koje ne želim da trošim, ni da ga zloupotrebljam, postavio par vrlo konkretnih pitanja, a vi odgovorite na ono što mislite da ima smisla i da je u domenu vaše nadležnosti. Sve je to u domenu vaše nadležnosti, ali se tiče možda ne direktno ovog zakona. Jedno se svakako tiče. Tiče se univerziteta u Prištini, to je Prištinskog univerziteta sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Kakva je status tog univerziteta, da li je opravdana boja za nekih saradnika i nastavnika tog fakulteta, odnosno univerziteta, da bi mogli postati žrtva ili pasti kao žrtva promena koje će se, ili ovih pregovora koje se vode u Briselu, tim pre što je postala jedna inicijativa o takozvanom integrisanom univerzitetu da se napravi taj u Kosovskoj Mitrovici, što naravno ideja koja ima smisla, ali loše i sumnjivo bi bilo se sa tim počne baš od Prištinskog univerziteta i od Kosovske Mitrovice. Dakle, kolege su zabrinute i prosto treba vidjeti i ta inicijativa je jednom trenutku krenula, pokrenuta je bila iz nekih institucija vlade, pa bih volao da čujem odgovor na to pitanje. Drugo pitanje, isto vrlo kratko, da li mislite i kako mislite da popravite kvalitet, odnosno ujednačite kvalitet studija u Srbiji, a znamo svi da je vrlo nejednak, a posebno ovaj sistem, ovog SPB sistem bodovanja, koji je izuzetno, izuzetno neujednačen, izuzetno voluntaristički, od fakulteta do fakulteta, pa čak i unutar istih fakulteta, od odelenja do odelenja, od katedre do katedre, potpuno je šaroliko i vrlo je rađeno onako, prosto se u zavisnosti od interesa ili težine pojedinih nastavnika kada je to pravljeno. Privodite i poslednje, kraju, i poslednje pitanje, samo vrlo kratko, da li mislite, kako mislite u okviru svoje nadležnosti da popravite ponižavajući položaj prosvete i prosvetnih radnika u Srbiji i da li se to može očekivati već od narednog budžeta? Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Vera Paunović, a neka se pripremi narodni poslanik Branimir Jovanović. Izvolite. Poštovani gospodine potpredsedniče, poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, poštovani ministre sa saradnicama, predlog izmene i dopune zakona o visokom obrazovanju koji nam je vlada uputila je sličan nekim ranijim predlozima, odnosno rešenjima koje smo usvajali u ovoj Narodnoj skupštini. Primjena zakona u praksi je pokazala i svoje pozitivne strane kada je reč o stvaranju jednog fleksibilnijeg sistema organizovanja nastave na visokoškolskim institucijama i mogućnosti za veću akademsku mobilnost studenata, ali s druge strane nije uspela da otkloni ključni problem efikasnosti, to je trajanje dužine studiranja. Upravo zbog toga nam je resorno ministarstvo i vlada poslala predlog za izmenu pojedinih odredbi ovog zakona. Jedna od takvih odredbi je svakako ona iz člana 88 zakona, kojem se predviđa obaveza studenata da ako žele da budu na budžetu, ostvare maksimalnih 60 bodova u školskoj godini, odnosno da u jednoj školskoj godini moraju da polože sve ispite predviđene nastavnim planom i programom studija. Ja ne želim da ulazim u analizu uzroka zašto na našim visokoškolskim ustanovama samo određeni broj studenata uspeva da ispuni ovaj zahtev, da li je to iz razloga obimnosti materije ili činjenice da je reč o mladim ljudima koji žele da uživaju u svojim godinama, pa pored studija imaju i druge životne želje, probleme i interesovanja. Ono što je činjenica je da mi, iako su svi prelazni periodi za primjenu ovog zakona odavno prošli, i dalje stalno pomeramo ovaj rok za punu primjenu zakona za godinu dve dana u budućnost.
Smatram da takva praksa nikako nije dobra i da ona obesmišljava suštinu zakonskog teksta. Stoga, iako će poslanička grupa PUPS-a podržati ovaj predlog zakona, mišljenja sam da bi konačno trebalo uraditi jednu od dve stvari. Ili da se u ovoj Skupštini i resornom ministarstvu po isteku naredne dve godine napokon zauzme čvrst stav da se više neće dozvoljavati nikakva produžavanja ovih olakšica za upis u svojstvu budžetskog studenta, ili da se u osnovnom tekstu zakona promeni član 88 i trajno smanji broj bodova ispita koji se zahtevaju za budžetski upis. Druga izmena koja je predložena ovim zakonom je ona koja se odnosi na takozvane večite studente koji su se na fakultete upisali pre 2005. godine, odnosno pre stupanja na snagu sada važećeg zakona o visokom obrazovanju. Oni predstavljaju drugačiju kategoriju studenata jer rade po starim nastavnim planovima i programima. Različiti su razlozi zbog kojih su oni toliko otegli svoje studije, svako od njih ima svoju životnu priču i mišljenja sam da se na njih možda pomalo i neopravdano podigla vika u javnosti. Smatram da oni nikome ne smetaju i nikoga ne ugrožavaju svojim nastavkom studija po starim programima i da čak ni ne treba postavljati rokove za završetak studija, tim pre što oni nisu opterećenje za državni budžet, jer nemaju ili ne mogu da imaju gotovo nikakvih zahteva ni prema fakultetima, ni prema ustanovama studentskog standarda. Studentkinje i studenti koji se nalaze u takvoj situaciji moraju sami da shvate da što budu bili efikasni u procesu studiranja, to će imati više šansi da dobiju zaposlenje i da razvlačenje studija iz opravdanih ili neopravdanih razloga u krajnjoj liniji može da šteti jedino njima lično. Iako su se o tome vodile polemike u javnosti, a kako vidim da to rešenje nije postalo deo predloga zakona, mišljenja sam da bi trebalo dati podršku za usvajanje amandmana kojim bi se produžio rok za završetak studija za studente starih magistarskih studija i za doktorante. Naime, za razliku od svojih kolega sa osnovnih studija, oni su velikom većinom iz objektivnih i opravdanih životnih okolnosti, brak, deca, zaposlenje, rastegli svoje studije, izradu svojih teza i za njih se mora imati više razumevanja, tim pre što su procesi izrade naučnih radova u brojnim prirodnim, a sve češće i društvenim naukama veoma složeni i zahtevaju posmatranje i kontinuirano praćenje različitih procesa i pojava koje često mogu trajati po više godina, pa bi bilo šteta da istraživanja i naučni radovi propadnu samo zbog određenog vremenskog roka. Poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, poslanička grupa PUPS-a u danu za glasanje će dati podršku usvajanja ovog zakonskog predloga i time omogućiti da se prevaziđu nesporazumi i nedoumice koje postoje u ovoj oblasti, ali smatram da bi trebalo analizirati primenu celog zakona u praksi i u dogledno vreme pristupiti njegovoj temeljnijoj doradi. Zahvaljujem na pažnji.